Pozdrav za sve vas koji nas pratite i gledate. Današnja emisija je mesečna novembarska prognoza za sve astrološke znakove. Krećemo sa aktuelnim znakom na nebu. U pitanju su osobe rođene u znaku Škorpije. Ova emisija je podeljena u tri tematske celine kako budemo obrađivali svaki znak. U prvom delu gledamo posao i finansijski segment kao zajednički moment. U drugom segmentu je emotivna i ljubavna energija, bez obzira da li ste slobodni ili ste u partnerskom odnosu, i na kraju obrađujemo najvažnije segmente i zdravlja. Emisija je, da kažemo, konciznijeg, konkretnijeg karaktera, tako da je kraće forme tumačenja po znaku. Kada je poslovno-finansijski moment na nebu, Škorpioni treba da obrate pažnju na datum 5. novembar i on će se više odnositi na finansijski moment. U pitanju je trenutak kada primećujete da se polako otvaraju okolnosti koje su dobre za ono što bi moglo da daje rezultate na materijalnom nivou. Više je negde idejnog karaktera, više je nešto što kao smisao se pobuđuje unutar vas, ali još uvek je daleko od realizacije. Zatim, datum koji se dešava samo dan posle toga, 6. novembar, to su one okolnosti u kojima pokušavate da razrađujete neke ideje, pokušavate da uđete u određenu priču, sve je još uvek prilično osetljivo i finansijski materijalni priliv bi trebalo da kažemo da je tog nekog prilično ograničenog karaktera. Pokušajte nekako da poštujete taj moment, jer taj ritam će biti bitan za ceo novembar mesec. Zatim dolazi poslovna energija sa datumom 10. novembrom, tada se na nebu formira, i to baš iz vašeg astrološkog znaka, egzaktna konjunkcija pozicije koja je vezana za smisao, za inteligenciju, za ideju i voljni moment. Ovo ćemo opisati kod Škorpiona kao nešto što vas automatski stavlja u situaciju da se pokrenete za svoje misli i da vidite kako to počinje na praktičnom planu da funkcioniše. Zatim dolazi jedna pozicija koja može delovati malo obeshrabrujuće, jer ćete shvatiti da taj moment koji se budi unutar vas na spoljašnjem planu ni blizu neće tako snažno i jako da se izrazi. Potrebno mu je dosta vremena da bi vaša unutrašnja suština se izrazila na spoljašnjem planu. Zatim dolazi pozicija koja se aktivira sa danom sreda, 17. novembar, još jedna od onih situacija koja vas tera da na poslovnom planu više razmislite o suštini onoga što se pokreće unutar vas. To su momenti zbog kojih se neki Škorpioni kolebaju, da li ući u određene poslovne okolnosti ili ne, da li ih započeti. Pokušajte da shvatite da je novembar mesec na tom finansijsko-poslovnom planu ono što budi na oprez, što budi ljude u takvu vrstu dešavanja gde trebate biti na nekoj distanci, trebate biti oprezni, nemojte previše rizikovati, idite mirnim, sporijim tempom. I pozicija koja se dešava 19. novembra vezana je za finansijski i materijalni moment. To su otprilike one okolnosti koje daju određene rezultate, ali vama je potpuno jasno koliko ste morali da budete oprezni, koliko ste morali da budete ozbiljni. Sve to nije bez razloga, samo što nekim Škorpionima će se učiniti da treba mnogo razmišljati, treba biti mnogo koncentrisan. Prosto je novembar mesec nešto što traži pažljivost gotovo kod svakog astrološkog znaka. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, tu ćemo da istaknemo
datume 5. i 6. novembar kao momente gde u komunikaciji sa partnerom pokušajte da budete dosta jednostavni, dosta obični, praktični, bez prevelikih zamisli, bez prevelikih očekivanja, jer kako se vi budete ophodili prema partneru i partner će se negde onda ophoditi tako negde i prema vama. Međutim, zbog svih tih nekih pozicija koje se recimo dešavaju kako 10. novembra, tako odmah 11. novembra, gde pozicija vaše volje, snage i upornosti u jednom trenutku bi trebala neki mir, trebala bi neku suzdržanost, da ne bi bilo tenzija, da ne bi bilo napetosti. Pokušajte da shvatite da određene stvari morate prvo da rešite unutar sebe, što će u principu imati tendenciju da se zadrži tako skoro tokom čitavog novembra meseca, jer ako budete nešto prebacivali na partnerski taj moment, partner može pomišljati da prebacujete odgovornost negde na njega, u stvari tenzija i napetost je mnogo više unutar vas, zato što nemate jasno definisanu suštinu šta želite da postignete, šta želite da vam se negde desi. Obavezno obratite pažnju i oko 13. novembra, moguće su te neke situacije kao i oko 17. novembra zbog kojih škorpioni prosto imaju manje koncentracije, imaju manje fokusa na sebe. Ta napetost može uzrokovati ozbiljne probleme u partnerskim odnosima, prosto može dolaziti negde i do prekida kontakata. Zato je najbolje povući se u ključnim momentima, kao i dozvoliti partneru da se u nekim momentima distancira, pogotovo kada vidite da je partner neraspoložen. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu imamo nekoliko bitnih trenutaka. Datum 2. novembar, moment kada se na nebu formira nešto što ozbiljno pokazuje koliko vaša motorika, koliko vaše ruke mogu biti u opasnosti samo zato što ste nekako odsutni, niste pažljivi. U nekim situacijama možete biti vrlo brzopleti, međutim više se vidi da će opasnosti doći zbog vaše dekoncentracije ili prosto neočekivanja nekih opasnosti. Često se povređuju prsti na rukama ili prsti na nogama ili uopšte samo stopalo može da bude povređeno kada su donji ekstremiteti u pitanju. Obratite pažnju i na datum petak 5. novembar, tada se mogu pojaviti određene vrtoglavice, opet može da vas prati nedostatak koncentracije, nedostatak budnosti ili rasuta pažnja ako vas više stvari u isto vreme pokušava da skrene pažnju na sebe, tu malo postajete, da kažemo, dekoncentrisani, fali vam prosto fokusa. Pozicija koja se dešava 10. novembra je specifična po tome što priroda vašeg karaktera je previše brza, previše intenzivna i tu se obično događaju problemi na psihološkom planu, ali oni dolaze tek sa nekim zakašnjenjem. Prvo dolazi jedna intenzivna i snažna, jaka energija, tek posle nje dolazi, da kažemo, taj psihološki moment zbog kojeg osjećate neku vrstu duševnog nemira. Obratite obavezno pažnju samo na dan posle toga, jer ovo bi već moglo da ugrozi malo ozbiljnije vaše zdravlje. Glava je najviše prikazana, ovde se mogu pojaviti i bolovi u vezi svega što je u domenu glave, ali generalno pokušajte da shvatite da je priroda vaše samokontrole ono zbog čega ćete dobiti bolju zdravstvenu sliku. Tamo gde ste jednostavno preintenzivni, prenapeti,
postoji i na psihosomatskom planu neke nelagode, neke neprijatnosti koje se pretvaraju u bol, a da ne govorimo o tome koliko možete biti razdražljivi, koliko možete biti napeti. Obratite također pažnju i na datum 13. novembar, opet se manifestacije najviše negde lociraju u predelu glave i dalje vas prati neka vrsta nemira i dalje vas prati neki unutrašnji nesklad. Sve se to dešava zato što imate pojačanu energiju koju ako dobro usmerite i ako se nekako fokusirate na bitne i važne stvari, sva ta energija koja je utrošena i dobro kanalisana ne mora da stvara zdravstvene probleme. Izgleda da imate taj moment viška energije tokom novembra i odatle dolazi taj neki problem sa glavom ako ta energija nije kanalisana. I obavezno obratite pažnju na datum 17. novembar, tačno se vidi da je proporcionalno tome koliko ste usmereni, koliko ste konkretni, koliko ste se odvojili, koliko ste se izolovali, koliko niste dozvolili da vam tuđe mišljenje remeti vaše iskustvo i vaš doživljaj sebe, toliko vam je i zdravlje stabilno. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Škorpije. Prelazimo sada na mesečnu novembarsku prognozu za strelčeve. Krećemo sa poslovno-finansijskim planom. Trebalo bi da se obrati pažnja prvo na finansijski i materijalni moment koji dolazi sa 5. novembrom. To je aspekt koji jasno govori o kvalitetu i vrednosti gde trebate ozbiljno da spustite kriterijume i stvari posmatrate na najjednostavniji, najpraktičniji način. Samo tako ćete ovaj novembar mesec prebroditi na najbolji način, aktivirati, prosto kako se prilagodite novembru mesecu, kasnija dešavanja upravo će biti kvalitetna u zavisnosti na to poslovno, finansijsko, kako prihvatite, kako se sa tim stvarima saživite. Problem kod strelca je što će to izgledati u nekim momentima previše uprošćeno. Također, datum koji dolazi samo dan posle toga, 6. novembar je u pitanju, vidi se da je priroda vašeg razmišljanja i priroda vašeg delovanja toliko uprošćena, čak i usporena, da ćete pomisliti da to ne vuče ni u šta konstruktivno i nešto što će da da vremenom neki prosperitet, ali prosto pozicije su takve i one sigurno nisu bez razloga takve, tako da ne podcenjujte te vidove dešavanja i te vidove materijalizacija, to su prosto stvari koje se tako ističu tokom novembra meseca. Što se tiče pozicije koja dolazi sa 10. novembrom, tu već imamo nešto što bi trebalo da bude u poslovnom smislu intenzivnije, energičnije, međutim, to su stvari koje zadržavate negde duboko unutar sopstvenog bića. Pomalo se plašite da li o tim stvarima javno da govorite, da li da se pokrenete u tom pravcu. Obratite pažnju i na datum 11. novembar, jer tada shvatate koliko ono što trebate da postignete vremenom, znači da razmišljate negde unapred, sada traži od vas da budete vrlo taktični i da imate prosto strpljenja, što naravno kroz taj datum 11. novembar nijednom astrološkom znaku neće baš biti po volji, jer čovek ne voli baš da bude toliko usporen i toliko stavljen na neko čekanje. Obratite pažnju na datum 17. novembar, tada ćete doživeti nešto zbog čega osjećate kako trebate da ovladate određenim navikama, da ovladate određenom praksom, ali ni blizu ritam
vašeg učenja i vašeg privikavanja u vezi sa nekim zamislima ne može da se stavi u tu relaciju kako biste vi bili zadovoljni. I datum 19. novembar više je vezan za finansijski i za materijalni moment. Obratite tu pažnju na taj neki priliv financija ili na određene događaje koji dobijaju na nekoj formi, dobijaju na nekom značaju. Opet ste u segmentu onih pojednostavljenih stvari, poštujte okolnosti koje da su mogle da budu bolje, a nije da ste eskivirali ili prosto hteli da sve to tako negde ispadne, trudili ste se, ali to su okolnosti koje idu u skladu prosto sa nekim višim silama, sa višom okolnošću. Što se tiče emotivnog i ljubavnog dela za strelčeve tokom novembra meseca, prvi moment na koji trebate da obratite pažnju su 5. i 6. novembar. Tada će strelčevi preko pozicije svega što je prijatno i svega što je hedonističko trebati da svoje te kriterijume i te svoje vrednosti takođe spuste kao i na tom nekom finansijskom i materijalnom planu, tako i po pitanju ljubavi trebate maksimalno da uprostite neke te momente u kojima vidite i sami da ne možete i nemate pravo da očekujete u partnerskim odnosima nešto živahnije i nešto dinamičnije, kada i sami shvatate da ono što pružate i dajete dosta je pojednostavljeno, dosta je uprošćeno, tako da spustite te emotivne i ljubavne momente na nešto što je osnovna funkcionalnost. Pojavljuju se trenuci oko 10. i 11. novembra koji jasno govore da u ta 2 dana vi zapravo shvatate suštinu toga kako je najbolje negde funkcionisati tokom novembra meseca. O nekim stvarima ne možete da pričate ni sa jednom osobom do koje vam je istinski stalo, zato što se vidi da morate prvo sami sa sobom da shvatite način na koji bi trebalo u budućnosti negde da funkcionišete, pa ćete jednostavno delovati malo zagonetno, malo povučeno, ali takvo stanje vam u suštini nekako ne prija, jer ostavljate utisak da se nešto unutar vas zadržalo. Takođe, pozicija koja dolazi oko 17. novembra je nešto zbog čega se jasno vidi da su procesi mnogo više na unutrašnjem planu nego što na partnerskom, emotivnom planu iznosite nešto kao energičnije, kao životnije. Puno toga je kod strelca povučeno u te unutrašnje procese i sam strelac nije zadovoljan zbog toga, pa se često, recimo, događa baš u tom periodu oko 17. novembra da shvatate da vam fali više otvorenosti, više komunikacije. Datum 19. novembar je onaj datum u kojem možete očekivati da su se neke okolnosti, da kažemo, počele otvarati i počele lagano buditi, ali to je sve toliko uprošćeno i toliko pojednostavljeno da prosto ovakav mesec treba tumačiti kao nešto gde je neophodno da se događaju neka unutrašnja presabiranja, svaka vrsta intenziviranja i pokušaja da se takve stvari nekako pojačaju i poboljšaju, samo će izgledati neprirodno i usiljeno. Što se tiče zdravstvenog segmenta za strelčeve tokom novembra meseca, obratite pažnju na datum 2. novembar. 2. novembra odnos koji se bude događao na nebu, koji uglavnom povezujemo sa razmišljanjem, sa određenim nadahnućem, sa određenim ishitrenim i naglim momentima, govori koliko dolazite u disbalans između želja i onoga što na materijalnom planu može da se postigne, pa ste skloni ili određenim razočarenjima zbog nefunkcionalnosti, pa je to psihički moment, ili određenim povredama, obično se to događa kao neki oblik nespretnosti, nastaje često zbog žurbe. Obratite takođe pažnju na datum 5. novembar, tada
ste skloni da zbog nedovoljne naspavanosti, nedovoljnog odmora sebe stavite u situaciju nekih previda. Ovo su momenti u kojima strelcu uopšte nije svest na zavidnom nivou. Mnogo ste povučeni, mnogo ste introvertni, unutrašnji procesi jače preovladavaju neko spoljašnji momenti, što nije dobro za sve one situacije gde će vam čak i drugi ljudi reći da bi trebalo da napravite neku promenu jer ne izgledate baš možda najbolje u licu. 10. novembar, još jedna pozicija koja ozbiljno govori da su unutrašnji procesi intenzivniji i jači, što bi strelčevima bio već ozbiljan signal da trebate dobro da planirate svoje vreme i da odmor bude ozbiljno zastupljen kada je vaše dnevno funkcionisanje u pitanju. Ovde se ne radi o nedeljnom ili mesečnom, već o nekoj dnevnoj rutini gde mora postojati period u kojem se relaksirate i opuštate. To se takođe još negde dodatno vidi i kroz datum četvrtak 11. novembar, tada već shvatate da niste u simbolici najbolje snage, niste u najboljoj formi, vidi se da pravite štetu koja bolje da se dogodi kao takav izražaj, nego da imate neki zdravstveni problem. Najviše se negde pokazuje slabost u nogama. Obratite pažnju i na datum 17. novembar, tada biste mogli da shvatite da svi preskočeni simptomi, sve opomene koje ste imali u prvoj polovini novembra meseca dolaze kao trenutak oko 17. novembra kada ipak ne možete da izađete na kraj sa tim iznenadnim, jakim, nepredvidljivim okolnostima koji pokazuju da vam je potreban odmor, da vam je potrebno da se povučete, da u nekim situacijama znate čemu možete da odgovorite, a čemu ne. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Strelca. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Jarca i njihova mesečna novembarska prognoza. Na finansijsko-poslovnom planu krećemo prvo sa datumom petak 5. novembar, tada se tranzitna energija novca, vrednosti i kvaliteta tada ulazi u vaše prvo astrološko polje i podiže impuls koji je često motivacija, stil, volja koja dolazi zato što prosto shvatate da se nekako raspoloženje, što zbog konkretnih opravdanih, što zbog nekih spontanih momenata prepoznaje koji u trenutku vam omogućavaju da jednostavno izađete iz nekih situacija koje su bile i prosto okrenete se stvarima, znači, koje prosto traže da verujete u njih, traže da im priđete. Tako da je to za početak nešto zbog čega osjećate da vam je nešto na relaciji sa vašim karakterom, sa vašim prirodnim bioritmom. To su prosto pozitivni trenuci da bi samo dan posle toga već shvatili da određene ideje, određene nepredvidljive vaše reakcije ili reakcije drugih ljudi na neko vaše ponašanje su ono što vas stavlja u situaciju da se pokrenete, da se zamislite, jer i reakcija drugih ljudi vam je znak da to nije nešto što trebate da izbegnete. Zatim dolazi jedna situacija koja stvara prosto
pojačavanje nekih ideja, sve to izgleda u određenom trenutku malo ishitreno, neočekivano, naglo, ali vi nemate drugog izbora nego da pokušate, nego da se konektujete na to. Jeste da možete biti usamljeni u nekoj ideji, ali vrlo brzo posle vašeg nastupa drugi ljudi shvataju da vi to ne radite samo u toj nekoj eksperimentalnoj fazi, već negde i osjećate to i imate tendenciju da nastavite. Jeste originalno, jeste drugačije, ali se dosta dobro snalazite. Zatim dolazi 11. novembar, trenutak u kojem vidite da nećete moći da odustanete od nečega ako tog momenta 11. novembra nastavite da idete u duhu te ideje. Zato je to dan kada donosite važne odluke. Postoji ritam koji može biti uprošćeniji, pojednostavljeniji, ali nemate opcije da nešto drugo očekujete i zato prihvatate, možda sa malo sporijim ritmom uđete u te poslovne okolnosti. 13. novembar, trenutak kada shvatate da je potrebno da se intelektualni, mentalni moment komunikacije pojačaju. Vidjet ćete da je veća potreba drugih ljudi ka vama da saznaju i da shvate šta to činite i radite. Ne bi trebalo da vam bude teško da ostvarujete kontakte, jer je to sve u simbolici kvaliteta onoga što ste pokrenuli, onoga što činite i što radite. I dolazi se do pozicije 17. novembar kada shvatate koliko takve neke poslovne okolnosti su originalne, drugačije, neočekivane, shvatate i sami da se priča pojačava, potrebno vam je da imate fokus, potrebno vam je da imate i podršku, ali veći deo poslova idejno razvijate sami. I 19. novembar koji se vezuje za materializaciju, reći ćemo da je to trenutak kada shvatate da su sve te okolnosti pokrenute sa 5. novembrom bile impuls za koji niste pogrešili, što ste dozvolili da vas pokrene, da vas uvuče u celu ovu priču. Što se tiče emotivnog i ljubavnog dela za Jarčeve tokom novembra, istaći ćemo za početak dane 5. i 6. novembar, tada se na nebu ulaskom planete harmonije, ravnoteže i balansa u vaše prirodno prvo astrološko polje pokreće ta priroda impulsa koja stavlja Jarčeve u situaciju da su kao na nekom novom početku, da jednostavno treba učiniti i uraditi nešto što vas, da kažemo, razdvaja u odnosu na neke stvari koje su bile doskoro. To je moment za nove početke i kroz taj 5. i 6. novembar shvatate da je način na koji komunicirate, ali i način na koji lično proživljavate sebe neka vrsta novine, nešto zbog čega i sami bi trebalo prvo da se priviknete na te stvari pre nego što iskomunicirate sa partnerom. Na datum 10. i 11. novembar primetit ćete da je priroda vaših misli, ali i ponašanja takva da partner ne može sve i da hoće da odreaguje i da vas u nečemu spreči ili da vas uspori. To neće moći da učini. Primetit ćete da je snaga, da je energija u vama prisutna i zato budite odgovorni u vezi sa događajima na datum 10. i 11. novembar. Partner će sačekati na kraju ipak da vidi šta je ono što ste naumili, a mnogo toga dolazi kroz ta 2 dana više kao neka inspiracija i dosta je snažna i jaka energija tu prisutna. Pokušajte da jednostavno što pre konkretizujete neke vaše namere i neka vaša delovanja. Oko 13. novembra će se pojaviti
nešto što može da bude koliko toliko neko jasnije objašnjenje, jasnija komunikacija u odnosu između vas i vašeg partnera. Oko 17. novembra se pojavljuje nešto što bi moglo da bude dosta intenzivno, kao da se dogodila gradacija u vezi sa svim ovim energijama iz vašeg prirodnog polja, nepredvidljivost iznenadnih situacija. Pokazujete sebe u nekom potpuno novom izdanju gde ste i sami iznenađeni i potrebno vam je prilagođavanje u vezi sa vama samima, a kamoli partneru, tako da tek oko 19. novembra možemo reći da se partner privikava preko ove pozicije Venere u kvalitetnom uglu sa Uranom na neki vaš nov stil ponašanja ili na neki vaš novi izražaj. Kada je u pitanju zdravstveni segment, krenut ćemo sa datumom utorak 2. novembar. Na nebu se formira odnos koji bih opisao kao moment mudrosti i kao moment instinkta. Jeste intenzivnog karaktera, ali taj datum je nešto zbog čega ćete možda druge ljude opominjati šta ne treba da čine i rade zbog njihovog dobrog. Na datum 5. novembar imamo situaciju koja pokazuje da se stanje vaše svesti, stanje vaše budnosti poprilično pojačalo. To je zbog tog vašeg aktivnog prirodnog 11. polja koje se vezuje za više inteligenciju i nepredvidljive iznenadne situacije. Vidjet ćete da je 5. novembar moment u kojem vam je potrebno da se malo i osamite da biste razumeli promene koje vam se događaju na nivou životnog iskustva zbog kojeg osjećate nekako da ste dobili više informacija i više iskustva nego što možete da procesuirate. Možete osjećati blagu vrtoglavicu, mučninu, čak možete imati i problem sa vidom. Obratite pažnju na datum 10. novembar. Tada su uglavnom prisutne jake neurološke funkcije, ozbiljan protok informacija, ozbiljna pojačana iskustva izazivaju da možete biti u tom nekom stanju blage napetosti, blage nervoze. Sve to rešavate tako što se sklonite od situacija u kojima bi trebalo da objašnjavate nešto što ni sami još uvek ne razumete, ali sami kad ste sa sobom onda dobro to sve negde procesuirate. Taj datum 10. i 11. pokazuje se kod većine astroloških znakova koliko je potrebno tada imati mir, imati distancu od svega što već prepoznajete da bi vam samo pojačalo intenzitet nekih procesa koje još uvek niste stigli da procesuirate. 13. novembar takođe negde u duhu tih pojačanih informacija i pojačanih unutrašnjih iskustava, to sve jače vam može da bude vrlo od koristi, ali je stvar u tome što ne možete u isto vreme prolaziti kroz procese i objašnjavati drugima šta vam se zapravo dešava. To isto možemo da povežemo i sa 17. novembrom, kada je negde energija najintenzivnijeg karaktera. Normalno je da u takvim situacijama prekidate sa bilo čime što trebate da radite ako se ne osjećate stabilno, ako se ne osjećate dobro, ako vam drhte ruke, ako prosto atmosfera u vezi sa nečim gde trebate da činite nešto i radite nije povoljna i pogodna. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Jarca. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Vodolije i njihova novembarska prognoza. Kada je finansijsko-poslovni plan u pitanju, prvi datum na koji trebate da obratite pažnju je
5. novembar, tada se tranzitna energija kvaliteta i vrednosti prebacuje iz vašeg prirodnog polja nepredvidljivosti u vaše prirodno polje tajnosti, prirodno polje dubinskih unutrašnjih stanja, gde ćemo ekvivalent materializacije novca, kvaliteta gledati kao nešto što prolazi kroz proces koji je najbolje duže vremena posmatrati i gledati sa distance. Tako da materializacija može da uspe jedino ako date priliku sebi kao i okolnostima oko vas da se prosto razviju nešto čemu vi nećete smetati, ali ćete morati da imate malo strpljenja da biste shvatili neke zakonitosti na tom finansijskom i materijalnom planu. To će vam se takođe i kroz datum 6. novembar pokazati da sve može da ima smisla što se dešava, iako vam je nepoznato, ako prosto opet negde sad malo iskombinujete određena saznanja do kojih dolazite i okolnosti koje u većem delu se razvijaju bez vašeg uticaja na tu datu materializaciju i na taj dati kvalitet. Znači, pratite razvoj situacije. Obratite pažnju na sredu 10. novembar, tada ćete imati vrlo ozbiljna intelektualna iskustva, vrlo ozbiljnu kristalizaciju neke ideje. Dogodit će vam se da razumete u kom pravcu ćete povlačiti poteze u nekoj bliskoj budućnosti i na datum 11. novembar donosite odluku u vezi sa nečim što može zapravo opravdati neke stvari koje vam se u međuvremenu dodatno otvore kao nešto što će itekako biti značajno za neko vreme koje tek dolazi, ali 10. i 11. novembar su trenuci kada imate razloga da kažete da ste povukli vrlo ozbiljan potez iz kojeg tek mogu da proizađu neke itekako kvalitetne stvari. 13. novembar je nešto zbog čega određeni intelektualni, mentalni momenti u vezi sa poslom moraju da budu u simbolici nekog procesa koji je više privatnog karaktera, te stvari ne možete lako podeliti sa drugim ljudima. 17. novembar, moment kada opet dolazite do trenutka da povlačite određene poteze, samo imajte na umu da se neki potezi moraju dogoditi i u segmentu gde se prosto drugi ljudi ne mogu informisati, ne mogu susresti sa tim vašim poslovnim momentima, već to živite kao nešto blago ispred vremena opažanja od strane drugih ljudi, da bi na datum 19. novembar imali na tom finansijskom i materijalnom planu određen vid iskustva koji i dalje funkcioniše tako što materializaciju i kvalitete i vrednosti puštate da imaju svoj, da kažemo, spontan oblik izražaja, dok vi ipak na ovom fizičkom i materijalnom planu ne možete da kažete da ste potpuno van kontrole, ali puštate da se krajnji moment nekako dogodi bez prevelike usiljenosti, bez prevelikog insistiranja. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni moment za Vodolije, obratite pažnju prvo na datume 5. i 6. novembar, ulaskom planete kvaliteta, vrednosti i harmonije u vaše prirodno polje tajnosti i unutrašnjih psiholoških stanja. Okolnosti su takve da je najbolje ništa posebno ne činiti na tom planu, iako vam na datume 10. i 11. novembar, kako i sama želja da nešto prokomentarišete i sama želja da nešto uradite, ne dozvoljava da stvari prepustite negde slučaju. Tu ćete se zapravo naći u nekoj vrsti raskoraka. S jedne strane, ogromna želja da učinite i uradite nešto vrlo konkretno, vrlo značajno za vas, za partnera, za zajednički plan, dok određene okolnosti kao da i izmiču nekoj finalizaciji, nešto vam ne dozvoljava da imate
taj neki krajnji moment dogovora. Tako da vi zapravo sa tom kombinacijom prirodnog polja mudrosti i prirodnog polja duhovnosti pokazujete da konstantno kroz realnost pratite određene ideje, kako vaše, tako i partnerove, s tim što na kraju ostane da vas uvek vas negde prevaziđe nov neki moment, nova inspiracija. Tako da vi ovde u stvari samo pokušavate da pratite određene stvari koje suštinski na kraju nisu kontrolisane. Koliko god da imate snagu i koliko god da imate neku izdržljivost, uvek se pojavi motiv više. To ćete primetiti negde i oko 17. novembra, tada ćete shvatiti da sa takvom količinom energije, sa takvom količinom snage želite da držite stvari pod kontrolom, međutim 19. novembar, 2 dana samo posle toga, opet ćete vidjeti da neke okolnosti izmiču konstantno se javljaju novi momenti, nešto što bi možda mogli opisati kao kreativan trenutak ili nadahnuti moment. Vrlo je čudno da u jednom trenutku shvatite da sa ogromnom količinom energijom vi na kraju ne držite stvari pod svojom kontrolom, jer nešto konstantno teži da se menja, konstantno teži da ide nekim tokom koji vi na kraju zapravo samo svojom ogromnom količinom energije pratite, istrajavate na tom putu nepredvidljivosti. Što se tiče zdravstvenog segmenta, prve momente imamo kao momente nekog, da kažemo, iskušenja na datum 2. novembar. Tada ćete sve one situacije koje najčešće vezujemo za saobraćaj, gde ste čak i običan pešak na trotoaru, gde uopšte ne očekujete da neke stvari mogu da se dese. Nekad su to i okolnosti koje ne moraju da dođu kroz neki direktan kontakt sa ljudima ili sa nekim osobama koje se kreću, znači i van negde puta. Ovo je moment kada nešto može da dođe i sa velike visine, može nešto da pada, može da dođe i da kažemo po nekoj vertikali događaja, a ne po horizontalnom tom nekom pravcu, tako da prosto budite malo pažljivi i obazrivi. Tamo gde se najmanje nadate stoji jedna situacija koja vas prosto, znači, može povrediti. Ovo je jako nezgodno za opisati zato što se okolnosti povreda očekuju tamo gde prosto ne možete baš tako lako da primetite kako da eskivirate, znači, sve te neke situacije. Tako da okolnosti dolaze kroz nešto iznenadno i neočekivano. Pozicija koja se dešava 5. novembra je ono što zapravo daje ozbiljne mere predostrožnosti. Simbolika vaše svesti i budnosti je neuporedivo tu naglašenija. Možda ćete baš biti podstaknuti događajima iz 2. novembra da preko 5. novembra budete na oprezu. Moglo bi se reći da je krajnost prevelikog tog nekog opreza i te neke prevelike budnosti dovedena u neku vrstu opterećenosti time što želite da stvari držite pod kontrolom. 10. novembar je specifičan po tome što odlazite u onu vrstu perfekcionizma i odlazite u takvu vrstu predostrožnosti da može da se desi potpuno kontraefekat, da se jako usporite i da ograničite sebe na nekom drugom nivou. Ovde postoji toliko je snažna i jaka energija kroz 10. kroz 11. novembar da čak i zadržavate veliku količinu energije unutar sebe, što uzrokuje napetost i nervozu. Obratite pažnju na 13. novembar, tada već negde shvatate da ste dovoljno vremena bili negde u toj nekoj kontrolisanoj priči, već ste negde shvatili da li ste možda sa nečim preterali. Mogući su problemi u predelu kičme, sav taj neki teret koji je više psihološkog smisla, pa se onda spušta psihosomatski na leđa, natera vas u jednom trenutku da izađete iz
nekog stila ponašanja, jer počinjete prosto da shvatate da je prošlo dosta vremena da se nešto ipak nije desilo. Međutim, na datum 17. novembar, kada je, možemo slobodno reći, poslednja ta neka situacija koja bi mogla da bude neočekivana iznenada, posle tog datuma vi zapravo kroz tu drugu polovinu novembra postajete daleko opušteniji i relaksiraniji, jer ste shvatili da sve ono što vam je konstantno stavljalo u život oprez, pažnju, potrebu za brzim refleksom, za brzim reagovanjem, već posle tog 17. novembra počinje da popušta, ali taj 17. novembar je neka vrsta kulminacije, opet mnogo je više izražena psihosomatika zbog strepnje, zbog iščekivanja, nego što biste mogli da dozvolite sebi da se povredite. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Vodolije. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Ribe. Kada je finansijski i poslovni plan u pitanju, datum 5. novembar, kada tranzitna planeta kvaliteta i vrednosti prelazi u vaše prirodno polje inspiracija, ideja, alternativa, drugačijih načina sagledavanja stvari kako unutar vas, tako i oko vas, tog momenta prosto shvatate da koliko budete slobodni da određene stvari živite, koliko verujete u neke novine i promene, toliko će taj materijalni plan i uopšte sve što ima veze sa prepoznavanjem tog kvaliteta biti prihvaćeno. Znači, bitan je taj moment u kojem se vi osjećate dobro u vezi sa promenama i sa tim nekim inovacijama, da nemate neku vrstu kočnice. To se odmah odrazi i na 6. novembar, kada zapravo shvatite da je preko pozicije koja je vezana za govor, za komunikaciju, za informacije, koja je ušla u polje koje vezujemo za prosperitet, za nadgradnju, polje koje povezujemo sa stvarima koje imaju tendenciju da idu uzlaznom putanjom, verovatno dobijete i određenu vrstu logičke potpore da ove promene i ove novine podržite i sa nekog tog, da kažemo, nekog racionalnog plana. Datum 10. novembar je trenutak kada će vam se ti intelektualni, mentalni momenti, ta neka znanja, ta neka vrsta nadogradnje spojiti sa vašim ponašanjem i mislim da će vam 10. novembar biti vrlo značajan kada su poslovne situacije u pitanju, jer ćete i sebe uveriti, a i druge ljude uveriti u ono što želite da učinite i želite da uradite, tako da tu nema nikakvih problema. Na datum 11. novembar zapravo shvatate da mnoge stvari koje činite morat će da imaju duži proces za određene ljude. Taj nivo razumevanja, taj nivo prihvatanja nije za svakoga isti što se tiče vašeg ponašanja i znači vaših tih poslovnih trenutaka, pa ćete prosto razumeti zašto su neke situacije sporije, neke su situacije brže, na istu temu, na istu suštinu ljudi različito reaguju. Mislim da vi privatno sa time nećete imati problem. Obratite pažnju na 17. novembar, tada ćete shvatiti koliko stil vašeg ponašanja kojim imate razloga da budete zadovoljni, otvara vam nove ideje, otvara vam nove koncepte, otvara vam nove mogućnosti. Te stvari su toliko opet relativno su blizu u odnosu na ono što još uvek niste ni iskoristili, otvaraju se nove mogućnosti. Tako da prosto pokušajte da shvatite da u malom segmentu unosite novu vrstu eksperimentalnog, novu vrstu ponašanja u poslu, iako ovu tek pokrenutu niste još ni dovoljno razradili, čuvajte se preterivanja i rasplinjavanja.
i 19. novembar, trenutak koji bismo povezali baš sa finansijskim i sa materijalnim momentom, pokazuje se da priroda onoga što dolazi iz ovakvog ponašanja jeste dosta dobro prihvaćena, dosta dobro ocenjena. Vidite da postoji moment komunikacije između onoga što činite, što stvarate, što radite i ljudi koji se nalaze u relaciji sa tim vašim stilom ponašanja. Tu nema nikakve dileme da li je kvalitet prepoznat ili ne. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, tu obratite pažnju prvo na datume 5. i 6. novembar. Tada ćete kroz dešavanja koja moraju da unesu određenu novinu u vaš život, da li to dolazi spontano i prirodno, da li to dolazi tako što vam određene stvari prosto se malo i nametnu u tom nekom partnerskom ili tom nekom društvenom planu, vidjet ćete u stvari da vi imate jako dobru komunikaciju, samo je bitno da tu ima i stila, da ima možda i blagog nekog strpljenja drugih ljudi prema vama kada nešto usvajate, ali također isto kada i vi nešto dajete i novo pružate, dozvolite vašim bliskim i bitnim osobama ili nekim osobama koje tek upoznajete, dozvolite im nekako da vas upoznaju u tom nekom izdanju. Na datum 10. novembar, kada se bude dogodila egzaktna konjunkcija Merkura i Marsa, vidjet ćete da je priroda komunikacije između vas i bliskih osoba postigla poprilično zadovoljavajući moment. Desi se čak da u tom okviru dešavanja preko 10. na 11. novembar vidite da određene komunikacije, određena dešavanja idu i u neki okvir koji pokazuje da se tu i pomeraju neke granice, da se otvaraju neki novi odnosi. Pogotovo je to interesantno kroz one odnose gde već negde postoji već neko ustaljeno stanje, pa onda vidite koliko pomerate granicu u tom nekom partnerskom odnosu i vi i ta osoba imate razloga da konstatujete da je to značajna promjena kad je partnerski odnos u pitanju. To su potpuno nova iskustva, imate razloga da u tome vidite posebnu vrednost toga što se dešava na datum 11. novembar. Kroz datum 17. novembar imamo situaciju koja opet jasno govori da sve te neke možda novootvorene stvari, novootvorene situacije već daju neku funkcionalnost kao da su bile oduvek tu. To je jedan trenutak u kome i vi i te osobe shvatate da su se neke okolnosti konačno, da kažemo tako, prepoznale, a imale su potencijal konstantno, tako da ćete preko tog 17. novembra iz prirodnog polja nadahnuća i nekih širih vidika i pozicije koja se spušta u nešto što bi trebalo da bude praktična komunikacija i praktično delovanje i praktično ponašanje, ali Uran je taj koji pokazuje da u tim dešavanjima ima nečega zaista inovativnog, ima nečega potpuno drugačijeg, što vam naravno daje vam snagu, daje vam posebnu volju, daje vam posebnu motivaciju da nastavite da funkcionišete u stilu tog odnosa s tim ljudima, bez obzira da li to vaš partner ili su to neke potpuno nove osobe. A datum 19. novembar je specifičan po tome što priroda svega što je lepo, što je inspirativno i što je nadahnuto je ono što i vi sami u toj relaciji između Venere i retrogradnog Urana prepoznajete kao moment u kome i sami otkrivate neki svoj novi jezik, svoj novi stil, svoj novi kvalitet. To su situacije koje
zaista pripadaju nečemu gde i sama Venera, a i samo 11. astrološko polje nisu ništa drugo nego jedan kreativan trenutak, jedna inspiracija, jedno nadahnuće, tako da to su stvari zbog kojih imate razloga da se osjećate dobro u svojoj koži, a ako baš nekome niste jasni, onda barem sigurno zračite nekom vrstom energije koja ne može da se ne primeti. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu obratite pažnju na datum 2. novembar, tada će se na nebu pozicija koja je obično zadužena za neke sitne događaje, za neke kratke relacije pokazati da stil vašeg ponašanja, način na koji razmišljate, izlazi izvan okvira poznatog što se tiče drugih ljudi. Pa možete biti, da kažemo, povod za neke situacije u kojima biste doživjeli više neku neprijatnost, zato što način na koji nešto radite nije u skladu sa očekivanjima. Tu se obično događa malo napetost i nervoza, pokušajte jednostavno da izbegnete sve te neke situacije gde će neko dati sebi za pravo da vas nešto kritikuje, da vas nešto previše koriguje, da vas usporava, jer to vam stvara napetost i nervozu. Inače su tu prikazana je slika ogrebotina, prikazana je slika nečega što se, nešto što obično bude kao neka vrsta reakcije po koži. Obratite pažnju na 5. novembar, tu je više prikazan nagli rast energije, pa bi bilo dobro da ne dođete u simboliku nekontrolisanog ponašanja. Tamo gde izgubite meru, pokaže se da u jednom trenutku ste uradili nešto za svoje zdravlje neadekvatno, jer niste osetili kad je bilo potrebno da se zaustavite. Taj aspekt može malo da izaziva zavisnički moment. I to se onda upravo preko datuma 10. novembra pokaže i preko 10. i preko 11. novembra da je svaka vrsta te snažne i pojačane energije koja nema svoj pravi pravac, nema onaj deo, onu drugu krajnost gde će da se potroši zapravo energija koja ostaje unutar vas. Recimo, kod nekih riba ovo hoće da se pretvori i u višak kilograma, višak telesne mase, ali isto tako postoji i nešto zbog čega gubite kontrolu u ponašanju, pogotovo može da bude nezgodno kroz saobraćaj. Mislim da je malo potrebno da se negde, da kažemo, sredite i da se koordinirate. Vidjet ćete, postoje okolnosti koje vas malo zaplaše oko tog 10. 11. novembra. Malo je sasvim dovoljno da prosto shvatite da imate veću energiju nego što ste je svesni. Tako da verujem da će ovo mnoge ribe doživjeti i shvatiti i pre nego dobijete neku vrstu, da kažemo, opomene. 13. novembar opet služi da u jednom trenutku shvatite kako da primenite neki savet, kako da se korigujete u vezi sa nečim, kako da određene uvide što pre spustite u neku funkcionalnost. 13. novembar je nešto gde vam probudi se smisao neke funkcije, taj aspekt možda bude i preventivnog karaktera, čak i kada negde kasnite, on i sa zakašnjenjem daje šansu da vratite sebe na pravi put. I pozicija koja dolazi sa 17. novembrom, nešto što opet daje one trenutke gde ćete u poslednjem momentu učiniti i uraditi nešto. Refleks je izrazito jako naglašen, takođe pojačana energija, sila, snaga se tu pojavljuje. Ovo je na zdravstvenom planu uvek taj disbalans između ogromnog potencijala i nedovoljne osvešćenosti, sve do onog momenta dok potencijal ne krene da pokazuje svoju snagu i moć. Ovde je samo bitno napraviti ravnotežu između
istinske unutrašnje potrebe i nečega što je preko puta vas neuporedivo jače i onda vas to mami i vuče vas da uzimate više nego što vam je potrebno. Ovde se često javlja simbolika poroka. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku ribe. Prelazimo sada na novembarsku prognozu za osobe rođene u znaku Ovna. Krećemo od finansijskog materijalnog plana na datum 5. i 6. novembar. Ovnovima energija kvaliteta i vrednosti ulazi u polje koje povezujemo sa mudrošću i sa ozbiljnošću. Tu se obično javljaju iskustva zbog kojih shvatate da je nešto počelo da ulazi u situaciju gde stvari sazrevaju, gde stvari počinju da dobijaju na značaju. Potrebno je da i vi to privatno unutar sebe doživite, ali i mnogo vam znači kada sa strane dobijate važne potvrde koje su dokaz da ste uspeli, da je određeni rezultat počeo da se primećuje onako kako bi to svako želeo. Malo će vam biti potrebno oko 6. novembra da se priviknete na kvalitet više. Pokušajte da vas ne savlada neki adrenalin i prejako raspoloženje, snažna energija. Pomalo su određeni ovnovi iznenađeni rezultatima koji se bude oko 5. i 6. novembra. Obratite pažnju na datum 10. novembar, kao i odmah automatski na 11. novembar, zato što su to one okolnosti koje pokazuju da je prisutna u poslu moć, sila, ubrzanje. To je ono zbog čega ne smete da postanete gordi, ne smete da izgubite svest o važnosti situacije u poslu koja mora da bude sprovođena pod simbolikom reda, rada i discipline. Strogoća je tu jako bitna da je sprovodite nad samima sobom, jer tako dajete primer onda i drugim ljudima kako u tim situacijama treba da se ophode, jer vi svojim sigurno primerom održavate taj kvalitet i poštujete nešto što se još uvek razvija i zato je potrebno sve to gledati na jedan dosta ozbiljan način. Zatim, trebalo bi da obratite pažnju na 17. novembar, tada se događa upravo još jedan impuls više. Raste snaga unutar vas, raste moć, raste hrabrost, raste istrajnost, volja, imate više energije nego inače i to je moment zbog kojeg nekim ovnovima ta snaga i ta sila, ona može da ih pomete, može da ih odvuče u nekom pravcu koji naravno ne bi nijedan ovan voleo, ali prosto vodite računa da vas drugi ljudi ne zavedu, da vas i previše ne ubrzaju, a i da vas nekako ne ometaju na tom putu te neke vaše koncentracije i te neke vaše ozbiljnosti, tako da ovnovi ovde u poslu hoće da funkcionišu i kao, da kažemo, solo igrači. Da bi na datum 19. novembar doživeli nešto na poslovnom planu u vidu materializacije i kvaliteta, gde se jasno pokazuje vaš drugačiji stil, vaše drugačije ponašanje, vidi se da ste podigli kvalitet pre svega ophođenja vas samih prema sebi kao i prema drugim ljudima, zato što su situacije tražile da se tako vaš stil ponašanja namesti, da se kao takav dogodi i vidi se da u tome nema ničega preteranog, to je odgovor na
prirodu potencijala koje vam se budi u ovom periodu kada je posao u pitanju i to nema ničega izveštačenog. Bitno je samo da držite svo vreme tu poslovnu energiju pod kontrolom i da je budete nekako dostojni. Što se tiče emotivnog i ljubavnog dela, tu ćemo prvo staviti akcenat na datum 5. i 6. novembar, zato što preko tih momenata ulaska Venere u prirodno polje bitnih i važnih životnih događaja, kao i energija inteligencije, govora, komunikacije, novih zaključaka, vidi se da su te novonastale okolnosti 5. i 6. novembra nešto što pomera vas na više nivoe i potrebna vam je određena vrsta adaptacije i prilagođavanja. Sa 10. i 11. novembrom shvatit ćete da su unutrašnja stanja dosta jaka i da ako ih nekako u korak po korak kako se razvijaju ne shvatate na pravi način, mogli bi delovati vašem partneru kao da se osjećate prebitnima i prevažnim, što može izgledati kao da ste malo gordi, kao da ne primećujete partnerove potrebe, a u stvari vas je podstakao kvalitet koji se ovde budi da se nekako i regenerišete i da se menjate i pripazite negde na te situacije kada prosto malo silovitije, malo naglo reagujete, pokušajte da shvatite da ako i vi nešto korigujete i menjate kod vašeg partnera, budite spremni da to bude proporcionalno i sa partnerove strane prema vama. Takođe, obratite pažnju na moment koji se događa 17. novembra, tada imate nešto u sopstvenom ponašanju gde ste i sami tog trenutka svesni da prelazite u neki drugačiji stil. Ima dosta energije tog 17. novembra i pokušajte da se na neki način onda sklonite malo ili ne budete na oku partneru, jer je priroda vašeg dešavanja, priroda vašeg ponašanja je dosta drugačija nego kako vas partner inače doživljava i u kakvom vas svetlu prepoznaje. Na datum 19. novembar događa se nešto što bi mogli da kažemo da je kao neki oblik iskupljenja, priroda kvaliteta i vrednosti vidi se da raste, ali je i vidi se da su iskustva koje proživljavate jako bitna i značajna i na vašem privatnom, ličnom nekom planu i kod partnera na njegovom privatnom negde planu i na zajedničkom planu se takođe vidi, da kažemo, ta neka gradacija i rast, ali je nemoguće ne primetiti promene koje se dešavaju unutar vas ili oko vas i bitno je samo da negde, da kažemo, ostanete negde na pravcu nekih dobrih rezultata, na pravcu dobrih dešavanja, jer imate dosta pojačanu i snažnu energiju koja ume kod ovnova da se pretvori u napetost i nervozu, pa ponekad čak i u svađu, jer ste u određenim momentima u raskoraku sa idejama koje se događaju unutar vas i one ideje koje se događaju unutar vašeg partnera. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu prvo treba obratiti pažnju na 2. novembar. Tada ćete kroz međuljudske odnose doživeti da ste na ivici, da doživite svađu, da doživite nervozu i napetost i imate sasvim dovoljno samokontrole da shvatite da su razgovori nešto što treba da bude nastavljeno posle neke pauze, posle dan, dva, ili ako je baš neophodno da se nešto na dnevnom nivou reši, sačekajte da prođe sat ili dva. Uglavnom, bitna je simbolika taktiziranja i neke diplomatije, jer u suprotnom svađa
napetost, nervoza je ono što vam neće nikako prijeti kada je zdravlje u pitanju. Obratite pažnju na datum 5. novembar, tada ćete jasno primetiti da određen novi koncept doživljaja vas samih, doživljaja svega što se dešava oko vas, prevazilazi one granice u kojima se vi osjećate opušteno, u kojima držite kontrolu nad situacijom. Svesni ste da je situacija jača nego što je uobičajena. Zatim dolazimo do pozicije koja se dešava 10. i 11. novembra. Tu se jasno vidi koliko je vaša potreba da nešto razumete, da nešto učinite, da nešto uradite, prešla već sve neke poznate situacije i vi tu pomalo, da kažemo, pipate u mraku, shvatate da dolazite u zonu koja može izazvati čak i ozbiljne zdravstvene probleme, bilo da je u pitanju vaše fizičko ponašanje, bilo da je u pitanju vaše mentalno stanje. Ovo su oni trenuci kada ovnovi trebaju pomoć, trebaju savet, trebaju instruktora, mentora, trebaju nekoga ko će da ih vodi, nekoga ko ima iskustva sa takvim stvarima. Da ne bi došli u situaciju da morate iznenada da se operišete, da ne biste morali da imate neke vrlo intenzivne i jake intervencije. Ovde se jasno vidi da ovnovi zbog rizika, zbog ishitrenosti, zbog brzopletosti, zato što nisu hteli da čuju savet, nisu hteli da puste nekoga ispred sebe, mogu imati ozbiljne kako psihološke, tako i fizičke probleme koji uopšte nisu naivni. Prema tome obratite pažnju na 10. i 11. novembar. Također obratite pažnju i na 13. novembar, zato što tada se pogotovo nastavlja serija nekih događaja i to je za sve one ovnove koji su imali sreće oko 10. i 11. novembra da izbegnu neke potencijalne probleme, dok preko 13. kao i preko 17. novembra savjetujem svim ovnovima da smanje taj, da kažemo, neki takmičarski moment, da smanje taj moment dokazivanja, da prosto shvate da imaju dovoljno svesti da određeni trenutak svog života ipak dožive kao preveliko iskušenje i da nema potrebe da dovode sebe u neki zdravstveni problem, a imaćete isto i jako dobru ubeđivačku moć ako ste vi određene stvari proživjeli da druge ljude sprečite, čak ćete negde i fizički stati ispred nekoga zato što neko nije svestan opasnosti sa kojom bi mogao da se suoči, tako da tu imate izuzetno bitnu ulogu za neke druge ljude. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Ovna. Napravit ćemo malu, sada kratku pauzu, pa se vraćamo ponovo u emisiju.
Vraćamo se nazad u program i nastavljamo sa mesečnom novembarskom prognozom. Stigli smo do osoba rođenih u znaku bika. Kada je finansijsko poslovni plan u pitanju, tu bi trebalo prvo da obratite pažnju na datum 5. kao i 6. novembar, zato što tog trenutka sve što je vezano za vrednosti i za kvalitete ulazi u vaše prirodno polje koje je povezano sa podizanjem tih kvaliteta i vrednosti na jedan nivo koji već sam po sebi ima već određen kvalitet i vrednost, ali ovo je trenutak kada sve ono što je već deo određenih procesa kojima imate razloga da budete zadovoljni, sada prelazi na nivo ozbiljnijeg, boljeg ispoljavanja. Tako da ćete preko 5. i 6. novembra još uz kontakt sa nekim drugim ljudima, uz kontakt, uz neku vrstu saradnje zapravo podići određene vrednosti na taj neki viši nivo dešavanja. Zatim trebate da obratite pažnju na datum 10. novembar. Tu možemo da kažemo da se događa jedna vrsta dogovora, jedna vrsta
komunikacije, možemo čak i da kažemo i određena vrsta podele obaveza i podele posla, tako da bikovi imaju svest o tome da preko datuma 10. kao i preko datuma 11. novembra je važno napraviti tu neku novu ravnotežu, uključiti se u kontakt sa drugim ljudima. Tako se negde podiže i vaša neka odgovornost i obaveza, ali s jedne strane se i sklanja neki, da kažemo, nepotreban teret. To ćemo moći da nazovemo jednom vrstom udruživanja, jednom vrstom saradnje koju su bikovi u stanju da naprave tog 10. i 11. novembra. 17. novembar je na poslovnom planu opisan kao jedna vrsta provere koliko ono što ste recimo vi zamislili, koliko je uspelo to da negde profunkcioniše. Isto tako proveravate koliko su ljudi oko vas spremni za možda neke nove načine vašeg pristupa poslu. Ima tu nečega što vi svesno već znate što trebate da uradite, a ima i nekih situacija u kojima i sebe pa i druge ljude iznenađujete novim pristupima u poslu, da bi 19. novembra opet došli do tog finansijskog materijalnog plana rezultata i kvaliteta koji već sam po sebi je negde dokaz nekog čak i samostalnog razvoja, pa se negde cela ova poslovna priča na fizičkom i na materijalnom planu pokazuje kao neki oblik usaglašavanja u vezi sa potencijalom koji raste sam od sebe, već je dobio dosta na toj nekoj, da kažemo, nekoj svojoj autonomnosti, pa mu više treba adaptacija i prilagođavanje u boljem stilu u vezi sa onim što se razvija na tom nivou kvaliteta. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za bikove tokom novembra meseca, obratite pažnju prvo na okolnosti koje se tu dešavaju sa 5. i 6. novembrom. To su situacije u kojima taj kvalitet dolazi do izražaja sa dva nivoa. Jedan je baš partnerski nivo, međuljudski odnosi, ulazak Merkura u znak Škorpiona koji je vama prirodno polje harmonije, balansa i ravnoteže, i sama tranzitna pozicija kvaliteta i vrednosti, inače i vaš vladar Venera, koja ide kao onim situacijama koje prosto pokazuju da imaju da ponude i da se mogu da se prikažu u još boljem svetlu, u još boljem izdanju. Maltene tu je ponekada dovoljno samo ostaviti dovoljno prostora, dozvoliti da se stvari, znači, izraze na nekom novom nivou. Tako da ne bih rekao da ćete imati neke posebne dileme ni vi prema drugima, ni neko drugi prema vama. Stvari tu se dešavaju poprilično lagano i u hodu. Čak i kada treba nešto objasniti i nekako istrajati u nekom planu. Na datum 10. kao i na datum 11. novembar primetit ćete da preko pozicija koje dolaze iz prirodnog polja, baš partnerskih dešavanja, međuljudskih dešavanja, priroda komunikacije, priroda volje, snage, upornosti, ali povezana i sa poljem koje ima smisao, uvijek ima smisao nečega ozbiljnog i značajnog, gde i sama priroda Saturna dodatno pojačava taj smisao, jer je i sama u tom kompatibilnom uticaju sa prirodom tog 10. polja. Ovde možemo slobodno reći da su događaji emotivnog tipa toliko snažni i jaki da imaju tendenciju da ostave obeležje i budu uvek deo nekog dugog sećanja. Vrlo značajni događaji u partnerskim odnosima, mogu čak i da se dogode vrlo značajni dogovori. Ponekada se tu partnerski odnos podiže na viši nivo i posle toga više stvari nikad nemaju razloga da se gledaju kroz prizmu nekih starih situacija. Kroz 17. novembar takođe dodatno
doživite, da li je sad to više nešto privatno ili se to opet probije negde na taj neki javni plan i neki javni moment, ali ovo je trenutak gde Uran kroz bika hoće da progovori u vezi sa i još nekom dodatnom novom idejom, novim stilom, a nekad ova priroda Urana u opoziciji sa Marsom pokazuje bikovima da su zapravo dobro osetili taj novi nadolazeći period kroz te partnerske odnose. Na 19. novembar priroda odnosa Venere i retrogradnog Urana samo negde govori da ste vi u duhu svih tih nekih stvari koje u tom nekom povišenom kvalitetu spram vašeg karaktera, što se vas tiče, dobro se slažu, dobro ste u duhu sa tom nekom novom energijom, gde priroda 9. astrološkog polja ume nekada da pojača okolnosti, znači sa kojima se treba privići i izbalansirati, iako su u kvalitetu. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu bi trebalo da obratite pažnju prvo na datum 2. novembar, tada se baš iz polja koje povezujemo sa zdravljem, sa funkcionalnošću, dešavaju recimo neke situacije koje više deluju kao opomena, kao jedno ukazivanje, sad da li vam drugi ljudi nešto skreću pažnju, da li sami kroz te neke ne toliko još ozbiljne simptome dobijate neki primer konkretan šta trebate da menjate. Mislim da to uopšte nije zahtevno i ne bi trebalo da vas brine. Preko datuma 5. novembra imate situacije koje su opet u interakciji između vas i drugih ljudi, nešto gde bilo da vi nekome nešto sugerišete, bilo da vama negde neko sugeriše, trebalo bi da to primetite na vreme, trebalo bi da to čujete, nekada da ne biste bili opterećeni od strane nekoga, negde te osobe i ti ljudi pokušavaju da to dosta spontanije se desi, ali imaćete te neke trenutke u kojima drugi ljudi prosto po načinu na koji vas gledaju očekuju da promenite nešto u stilu svog ponašanja, jer bi tako mogli vremenom da dođete u situaciju koja bi bila povezana sa onda zdravstvenim problemom. Još uvek su to sve samo negde, nazovimo tako, neke opomene. Preko 10. i 11. novembra već imamo jednu situaciju u kojoj bi rekli da je neko prema vama oštriji, da je neko stroži. Imate i vi takve trenutke kada ne želite da vas neko ugrozi nečim, tako da ovde imamo neke već mere opreza, neke mere zaštite. Obično se kod bikova ovakve zdravstvene situacije manifestuju na koži, često su propraćene te zdravstvene slike nekom alergijom, nekim ekcemom, nekim reakcijama, znači gde je koža ta koja treba da se sačuva. Imaćete možda malo i oštrije kritike drugih ljudi prema vama, ali ni vi niste tu daleko od toga da budete malo ljuti ako mislite da neko može da vam prenese neki zdravstveni problem zato što je neodgovoran, a nalazi se u vašoj blizini. Obratite pažnju na 17. novembar, tada ste najradikalniji u vezi nečega, tu baš pravite distancu ili neko pravi distancu u odnosu na vas. Nekad se dešava i da malo se, da kažemo, sporečkate u vezi sa nekim ljudima, jer prosto stil i način ponašanja tih ljudi može vam delovati malo preterano, kao da su i previše zabrinuti za vaše zdravlje ili nešto što se dešava u interakciji između vas i tih ljudi. Prosto se stvara blokada i zid dok ili oni ne reše nešto ili vi dok ne rešite nešto, prosto ostajete odvojeni kao ljudi koji inače su imali mnogo bliskiju interakciju. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku bika.
prelazimo sada na novembarsku prognozu za sve osobe rođene u znaku Blizanaca. Kada je finansijsko, materijalno, poslovni plan u pitanju, datum 5. novembar je značajan iz razloga preventive i iz razloga opreza, tiče se baš materializacije i finansijskih momenata, jer pozicija Venere ulazi u vaše prirodno polje iskušenja i prirodno polje transformacija, prirodno polje koje govori o ozbiljnosti koraka koji treba da se desi, pa se često u takvim trenucima pojavljuju okolnosti u kojima nešto trebate da investirate, trebate da ulažete. Rizik koji se tu pojavljuje, vi ćete kroz te datume 5. i 6. novembar moći da procenite. Tranzitna planeta Merkur maltene u isto vreme preko tog 5. 6. novembra ulazi u vaše prirodno polje analize i savjetujem sve blizance da dobro pročitaju, da dobro promisle, da krenu sistematičnije sa postepenijim koracima, jer pojavljuje se i mogućnost da odustanete, prolongirate, usporite određene procese jer ne želite da previše rizikujete. Preko datuma 10. i 11. novembra imate momente koji jasno pokazuju koliko ste ipak se ponašali, pa možda i pripremljeno, svakako odgovorno, bili ste vrlo precizni, niste dozvolili očigledno da vas neki ljudi previše uvuku u neko stanje, objašnjavajući vam neku ideju, objašnjavajući vam nešto, niste mogli da budete zbrzani, ostali ste vrlo koncentrisani, niste nekoga ni odbacili, ali izgleda da vam je intelektualni, mentalni moment, kao i samo ponašanje u poprilično kontrolisanom izdanju. Tako da datumi 10. i 11. novembar možemo slobodno da kažemo da su odraz vaše mudrosti. 13. novembar, moment koji pokazuje da dolazite u kontakt sa informacijama zbog kojih opet shvatate da se mešaju neke okolnosti u već nešto postojeće, u nešto gde ste vi stabilni, tu opet budite malo na oprezu, malo istaktizirajte, da biste sa datumom 17. novembrom doživeli da opet neke okolnosti traže novi pristup, novu koncentraciju, novu pažnju, opet sporiji bioritam, iako biste s jedne strane realno mogli brzo da odreagujete, jedan deo prirode vašeg bića kaže da nigde ne trebate da žurite i da stvari moraju postepeno da se rešavaju, nema brzanja i preskakanja, jer bi to moglo da uruši sve ono što biste radili nadalje. Znači, ne budite nestrpljivi. Sa datumom 19. novembrom pojavljuju se upravo pravi odnosi učinjenog, urađenog i postignutog na materijalnom planu. Pokazuje se da je bolje da rezultati budu i manji, ali stabilni, nego da u jednom trenutku doživite da sve izgubite zato što ste preskakali određene procedure. Što se tiče emotivnog i ljubavnog dela za blizance tokom novembra, prvo će se istaći ti datumi 5. i 6. novembar kada iz odnosa inteligencije, govora i komunikacije koji preko vašeg prirodnog polja, analize, sistematičnosti i ponašanja korak po korak pokazuju da u interakciji sa bitnim i važnim osobama možete jedino da razumete i da budete iskreni i da kažete da li ste shvatili ili ne ono što vam se dešava u tim međuljudskim bitnim odnosima, jer priroda svega što je kvalitet i svega što je vrednost i neka harmonija prelazi granice vašeg razumevanja i možete poštovati nečije stanje, ali ne i lagati kako se slažete sa time što se dešava vašim bliskim i dragim osobama. Znači, prosto ne želite da kažete da vam nešto prija ako vam ne prija.
Na datume 10. i 11. novembar proživljavate situacije u kojima se dosta dobro izražavate kroz neki stav koji može da pomogne svim ljudima koji se nalaze u vašem okruženju, jer se tačno vidi da neki ljudi žure, da neki ljudi previše brzo zaključuju u vezi sa nekim situacijama, previše lako donose neke možda odluke, da li su pritisnuti, da li im ponedostaje negde vremena, da li prosto imaju nekih drugih disbalansa pa pokušavaju preko te pozicije kvaliteta i vrednosti nešto da postignu. Priroda vašeg ponašanja je 10. i 11. novembra ono zbog čega je to možda, da kažemo tako, i ključni moment tokom novembra za mnoge stvari, pa tako i za emotivni odnos, jer delujete stabilno i vraćate druge ljude do kojih vam je stalo na pravi put preko vašeg stila zaključivanja. 17. novembra nemate problem da kažete da nešto nećete, da odustajete ili privremeno usporavate neke stvari jer ne želite da radite nešto u šta niste sigurni, gde prosto morate da sačekate da vidite kako će stvari da profunkcionišu, tako da ovaj moment je, što se blizanaca tiče, potpuno opravdan, jer pravite neku vrstu pauze u reakciji, što naravno u onim partnerskim odnosima gde se nešto očekuje da odgovorite na prvu, što negde u prirodi vašeg znaka bi trebalo da bude i normalno, iznenađujete partnera što usporavate sopstvene reakcije. I onda dolazi datum 19. novembar, kada odnos između tranzitne pozicije kvaliteta i vrednosti i pozicije Urana opet se pokazuje kao jedna vrsta iskustva gde nije, da kažemo, sramota, nije problem ako neke stvari moraju da se duže vremena sagledavaju, da se prate, da se uspore, da ne bi prosto na neke nelogičnosti, nepravilnosti, nejasnoće pravili dodatne nejasnoće i konfuziju. Što se tiče zdravstvenog segmenta za blizance, tu se prvo izdvaja datum 2. novembar. Rekao bih da ćete biti prilično svesni i stvari će vam biti, što se kaže, ispred očiju i jasno shvatate da nepovlačenje poteza je onaj trenutak u kojem, a vam je inače i bilo rečeno i bili ste upozoreni ili ste vi možda nekoga upozorili, bilo je potrebno samo malo aktivnosti, malo izdvojenog vremena, pa ćemo reći da je 2. novembar nešto što je preventiva. Samo neke blizance koje nešto mrzi da urade imaće probleme na zdravstvenom planu. Obično se negde pojavljuju najčešće u vezi sa samim licem, obično imaju neke veze sa prljavim rukama, infekcijom koja nastaje oko oka, oko usta, na koži lica, tako da recimo da je problem zdravstvenog plana nehigijena ruku. Na datum 5. novembar dešavanja prelaze baš u segment koji se vezuje sa zdravljem i taj moment će izgleda ostati kao najizražajniji tokom novembra meseca, jer se vidi da i preko tog 5. novembra i preko 10. i 11. novembra sve prelazi u domen onoga što se prepoznaje kao infekcija, kao bakterija. Obično ima veze sa onim što je krenulo sa 2. novembrom, u pitanju su prljave ruke, stomačne tegobe, mučnina, vrtoglavica, povraćanje, to su sve neke stvari koje jasno pokazuju da ste se prosto inficirali, da ste se nečim zarazili. Ovo je jako povezano sa hranom, to se vidi u nekoliko navrata, tako da vodite računa gde jedete i vodite računa pre svega o higijeni pribora ili ruku ili prosto mesta gde jedete, tako da postoje trenuci u kojima čak i ozbiljno
odlažete da ručate, čak se ovde i vidi da postoje momenti u kojima nehigijenski prostor gde trebate da se okupate ili da izvršite neku osnovnu higijenu, takođe vam govori da tu ne trebate da se umivate, da pijete vodu ili bilo šta drugo da radite, jer vidite da su uslovi nehigijenski, tako da ovo je, da ne biste imali problem najviše sa stomakom, a ovo hoće da bude propraćeno i visokom temperaturom, mislim da će vam ovo sve biti poprilično vizuelno prepoznatljivo. To ćete pogotovo još potvrditi i kroz 13. a pogotovo 17. novembar, tada ste čak i malo ljuti, malo ste i nervozni, napeti, jer vas neko ubeđuje da trebate nešto da uradite tamo gde vam zdrav razum govori da to nije ispravno. Tako da ne biste imali tih stomačnih tegoba i sami ćete shvatiti šta ne trebate da uradite, tako da na kraju sve ovo prelazi u jedno ozbiljno negodovanje, jer odbijate da uradite nešto što vidite vizualno da nije higijenski, nije ispravno i nije funkcionalno. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Blizanaca. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Raka i njihova novembarska prognoza. Kada je finansijsko, materijalno, poslovni plan u pitanju, krećemo sa datumom petak 5. novembar. Tada se na nebu događa promena gde energija vrednosti, energija kvaliteta prelazi u polje koje bi trebalo da ima veze sa ravnotežom i sa balansom. To prevodimo tako što objašnjavamo da ljudi koje budete sretali, situacije u kojima se budete nalazili, dosta utiču na to koliko će taj kvalitet i ta vrednost biti prepoznata. Vi ćete verovatno donekle samo moći malo da pojačate da kažemo, ta neka dešavanja, zato što priroda ulaska Venere u to vaše sedmo astrološko polje već bi trebala uveliko da bude, da kažemo, pravac i stil i ponašanje koje prirodno dolazi do toga da se negde predstavljate i prikazujete u nekom izdanju u kojem ne možete sada nešto tu sad posebno da učinite, da uradite, već je to skup svega i svačega što ste vi činili i radili, a kroz 6. novembar jasno se vidi da ta vrsta neke vaše iskrenosti i otvorenosti je u stvari taj moment u kome ili će nešto momentalno da se prepozna ili ćete biti na talasnoj dužini sa ljudima koji razumeju to nešto što ste činili, radili, što sada i dolazi kao neka vrsta kulminacije i prezentacije svega što je rađeno duže vremena unazad. Tako da ovde se samo postavlja pitanje da li ste prepoznati sa istim stavovima, sa istim kvalitetima koje vi gajite i da li će to neko vidjeti realno gledano. Ovde imate razloga da budete prepoznati u kvalitetu. Sa datumom 10. i 11. novembrom bit ćete u stanju da vaše prirodno ponašanje, vaš spontani moment u poslu, u izražavanju pojačate, jer ćete naići na odgovor drugih ljudi. Ima ovde sada malo i adrenalinskog, ima i nekog i ushićenja, ovde se to i spontano i samo od sebe događa, zato što ste prosto zadovoljni onim što činite i radite, ali mnogo vam znači kada su te stvari, da kažemo, podržane od strane drugih ljudi. Da bi na datum 17. novembar doživeli da se određeni vaši ti poslovni momenti povežu sa nekom inspiracijom. Da li je sada okolnost tog nekog spoljašnjeg tipa dosta snažnije reagovala nego što ste očekivali, ali uglavnom 17. novembar ćete vidjeti da je prikazan kao
kao trenutak koji hoće da vas dosta u jaču poziciju stavi nego onu koju ste planirali da na poslovnom planu negde živite ili ono što i sami znate šta je realno negde da pružite i da date. 17. novembar vas izvlači iz nekih očekivanih situacija i pokazuje da možete da učinite i da uradite nešto mnogo zanimljivije, mnogo kreativnije. Verovatno je priroda Venere u polju društvenih i međuljudskih odnosa bila ta, znači koja je donela tu dodatnu energiju, pa ćete preko datuma 19. novembra zapravo doživeti jednu vrstu satisfakcije na nivou kvaliteta i vrednosti. Važno je samo da ne dozvolite da vas sve te neke pojačane i ubrzane situacije da vas nekako ne izbace iz nekog inače ritma i ravnoteže koje ćete morati opet da se vratite kada ta nadahnuća i kada ti momenti prođu. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za rakove, tu ćemo da istaknemo prvo datume 5. i 6. novembar, jer ulazak kako Venere u vaše prirodno polje ravnoteže i balansa, a to se direktno odnosi na međuljudske odnose, pogotovo na partnerske, na emotivnom planu, a i sam ulazak planete komunikacije u polje ljubavi, možemo da kažemo da je priroda vaše otvorenosti i iskrenosti i komunikacije samo dodatak onome što Venera sama od sebe negde gradi na nivou ravnoteže i balansa, koji onda negde dolaze i kao odgovor partnerove energije tamo gde niste mogli ni da očekujete da nešto sa partnerove strane tako dođe. Kao što ćete i vi verovatno imati te neke trenutke iskrenosti, tako negde i odgovor drugih ljudi prema vama dolazi preko ove pozicije svega što je kvalitet i vrednost. To se dodatno još pojačava preko 10. i 11. novembra, jer odnos koji planeta komunikacije i fizičke volje, ali onda i odnos između te vaše fizičke volje i pozicije koja govori o nekim vrlo ozbiljnim pokrenutim emocijama. One obično prvo dolaze kao neko snažno i jako dubinsko unutrašnje stanje. Nekad je to adrenalin koji zaista stvara situaciju u kojoj vidite da se događa nešto posebno, jako ste uzbuđeni. Bilo bi dobro samo da nekako preko tih datuma 10. i 11. novembra uspete da nekako se sa tim adrenalinom i sa tim ushićenjima ipak posle njihovog proživljavanja dovedete u neki red. Svakako će ostati snažno iskustvo, ali nije baš poželjno da odnose između Marsa i Saturna preraste u nešto gde ne znate kad je pravi trenutak da se zaustavite. Preko 17. novembra doživljavate nešto gde priroda vašeg ponašanja iz polja koje povezujemo sa ljubavlju, sa izražavanjem, sa javnošću, sa nečim gde trebate da doživite neku slobodu, pogotovo znači koja treba da uključi vaše fizičko ponašanje. Vidjet ćete da taj moment i dalje govori o tom nekom adrenalinskom stanju. Bitno je da nekako shvatite da sva ta iskustva jesu bitna i važna, ali da vas ne odvuku u onaj vid ponašanja gde opet možete izgubiti meru. Da bi sa datumom 19. novembrom doživeli da priroda pozicije kvaliteta i vrednosti, interakcije sa drugim ljudima iskaže neke dodatne nove kvalitete, novi uvidi od strane drugih ljudi prema vama se događaju. Oni su u stanju da prirodu vašeg 11. polja, koja se inače vezuje za harizmu i neka potpuno nova iskustva, pojačana Uranom koji upravo vlada tim poljem, konstantno vas negde, da kažemo, od tog 11. novembra pa sve do kraja meseca prate neka stanja koja kao adrenalinska i jaka intenzivna stanja
su u redu dok se sa njima borite unutar vas i dok nekako pomeraju se granice unutar vaše neke percepcije, ali pokušajte jednostavno da ostanete kontrolisani na spoljašnjem nivou, a na unutrašnjem planu ćete zaista biti ozbiljno izmotivisani i bit ćete zadovoljni tim nekim energijama, jer one su, možemo slobodno tako da kažemo, nekad i u službi neke revitalizacije ili nedostataka nekih emocija i osjećanja koja bi mogli uvek zapravo da negde pronađemo u prirodi našeg bića. Što se tiče zdravstvenog segmenta za rakove tokom novembra meseca, prvo obratite pažnju na 2. novembar. Tu imamo dosta naglašene emocije i osjećanja, idu u paketu zajedno sa načinom na koji nešto trebate da iskažete. Ovo su oni momenti koji se na zdravstvenom planu pokažu kao psihosomatika, kada ono o čemu pričamo i govorimo, gde ima puno emocija i puno osjećanja i puno iskrenosti, naiđe na zid, naiđe na neku vrstu kontre, naiđe na neku vrstu poverenja. Tako da vodite računa s kim i kako pričate i razgovarate, jer nisu baš svi ljudi spremni da razumeju sa koliko duše određene stvari činite i govorite, jer to vas direktno može uvrediti, jer vas neko nije razumeo na tom suptilnijem planu. 5. novembar je moment koji sa jedne strane je prikazan kao regeneracija, a sa druge strane kao uzbuđenje koje će vas inače, pogotovo tokom druge polovine novembra meseca, pratiti, pa pokušajte nekako da imate svest o tome da su ta neka pojačana adrenalinska stanja, s jedne strane regeneracija i oslobađanje i bitna i važna satisfakcija, bitna i važna osvešćenost, ali svaka vrsta nekog ishitrenog momenta koji imamo i preko 10. i preko 11. novembra. To su ti trenuci kada vidite da je značajno s jedne strane sve to što vam se događa, sve vam to pojačava životnu energiju, daje vam volju, daje vam elan, ali onda isto kao i sa datumom 2. novembrom shvatate da ne možete neke stvari živeti pred ljudima koji kao da ne žele da prihvate neku vašu promenu, neku vašu revitalizaciju, i tu se uvek događaju ozbiljna razočarenja. Nekad se čak kod rakova pojavi i aritmija na tom nekom planu razočarenja, na tom planu nekog stresa, jer s jedne strane doživljavate vrlo kvalitetne i lepe stvari, a onda neko to iz nekog razloga svesnog ili nesvesnog, prosto kao da sabotira, ulazi sa vama u neki raskorak. Mislim da ćete tačno prepoznati s kim situacije trebate da živite, a sa kime ne. I obratite pažnju na 13. novembar, to je samo produžetak kao i 17. novembar. Sve su to situacije u kojima već tačno kroz ta dva datuma, 13. i 17. novembar, znate s kim trebate da delite vaše impresije, s kim trebate da podelite ono što umete, što znate, a da to sve što radite iz srca i iz duše vam neko prosto ne usporava, ne blokira, jer zaista što se vas tiče nema osnovanog razloga da se tako nešto dešava. Prosto vam automatski suzbija životnu energiju, tako da ćete birati, da kažemo, ljude i situacije gde ćete se iskazivati. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku raka. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku lava i njihova mesečna novembarska prognoza. Kada je finansijsko, materijalno, poslovni plan u pitanju, tu se izdvaja, kao i kod ostalih astroloških znakova, datum 5. i 6. novembar, zato što tog trenutka prvo pozicija vrednosti i kvaliteta prelazi lavovima u polje
gde se od lavova očekuje odgovornost, ozbiljnost, taktičnost, postepenost, a priroda pozicije planete Merkur koja ulazi 6. u vaše prirodno polje 5. na 6. novembar ulazi u vaše prirodno polje emotivnosti, duševnosti, a to sve zapravo kod lavova stvara jednu vrstu opreza. Pokazuje se da ta kombinacija koja nastaje 5. 6. novembra daje lavovima jednu dozu pribranosti, jednu dozu postepenosti, jer želite nekako i da osluškujete sopstvene reakcije u vezi sa onim što činite i pokrećete, ali želite da čujete i druge ljude i da nekako osetite atmosferu kroz koju delujete, kroz koju nešto trebate da ostvarite. Ima zaista opravdanog momenta da se tako ponašate i to će vam sigurno doneti rezultate koji su vam potrebni i umećete da napravite meru, što je jako bitno i važno. Znaćete kad treba da malo usporite, ali sve u svemu to nisu situacije zbog kojih će izostati materializacija i kvalitet. Zatim dolazimo do situacije koja se dešava 10. i 11. novembra. Tada prvo imate jednu vrstu, preko 10. novembra imate jednu vrstu iskustva koje daje dodatno presabiranje, dodatnu kontrolu, daje dodatan oprez, a onda se i tekako pokaže da taj oprez i ta suzdržanost nije ništa drugo nego moment vašeg predstavljanja spram nečega gde su situacije mnogo razvijenije, mnogo stabilnije. To je moment gde su 10. i 11. novembar oni trenuci gde želite da budete sigurni, da želite da budete svoji na svome, bez obzira što se oko vas nalaze daleko kvalitetnije, razrađenije pozicije u poslu, vi želite da učestvujete sa svešću da niste možda dorasli situaciji, ali da vas nekako ne ponizi. Tačno želite da znate ko ste i šta ste u toj relaciji i svesni ste da ste slabi, ali želite da se držite dostojanstveno i to je dosta pohvalno kada su lavovi u pitanju. Zatim imamo datum 17. novembar, u pitanju je trenutak kada lavovi dobijaju određenu vrstu nagrade za objektivno sagledavanje tih poslovnih situacija i svest o tome gde vam je mesto, gde nemate nikakav kompleks, nemate nikakvu sujetu, tačno znate kojim stvarima ste dorasli, a koje tek treba da se razviju. Da biste na datum 19. novembar, opet kao iz početka meseca preko 5. i 6. novembra, dobijali rezultate tačno u skladu sa time koliko ste bili mudri i znali gde i šta možete da učinite i uradite i da za to dobijete adekvatnu nagradu. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za lavove, tu krećemo sa datumima, opet takođe 5. i 6. novembrom, jer je to moment preko kojeg način na koji razgovarate sa vašim partnerom je zapravo isti onaj moment koliko iskreno sami sa sobom priznajete određene oscilacije ili određene dileme koje prvo imate pre svega kroz neki lični segment, kroz neki lični plan. To su nesigurnosti koje s jedne strane i otvoreno delite sa partnerom, ali za neke stvari shvatate da nema potrebe da partnera opterećujete nekim dilemama, razrešit će se, ali ne smete imati projekciju i, da kažemo, prebacivati određene sumnje i određeni nesklad prema partneru. Znači, bitno je da se sav taj informativni moment, intelektualni, logički moment prepozna šta je znači vaša priroda, a šta je ono što biste u jednom trenutku nesvesno projektovali na partnera, upravo u zavisnosti od toga gde pazite šta pričate i pazite šta radite, priroda kvaliteta i vrednosti na ljubavnom planu, da kažemo, pokazuje se kao funkcionalna. Odnose možete
sagledavati u nivou ravnoteže, u nivou svakako funkcije, sve to više izgleda kao jedno kontrolisano, ali optimalno stanje, možete biti time zadovoljni. Zatim dolazi datum 10. kao 11. novembar, ti momenti pokazuju da priroda vašeg razmišljanja, znači upravo priroda da budete spremni ili da nešto rešavate sami i da onda prosto ne tražite odgovornost u partneru, ili da budete vrlo hrabri, vrlo direktni. Kroz datum 10. i 11. novembar se ogleda kao nešto gde su lavovi često na klackalici, nisu uopšte sigurni šta treba da učine, da urade, zato što negde pojavljuje vam se taj osjećaj nekog ponosa, jer ako ovde nešto ozbiljno kažete, stvari više nikad neće biti iste. Partner će vas gledati često kroz tu prizmu. Tako da mnogi lavovi tu trpe i ne žele da nešto rešavaju sa partnerom, nego rešavaju to unutar svoje glave, unutar svoje psihe, unutar svoje unutrašnje zrelosti, dok se nekim lavovima dešava upravo da sa partnerom otvaraju drugačiju vrstu odnosa. Partner će nekako biti taj koji uzima i preuzima odgovornost na sebe, ali to je ono što vam se malo onda učini da je vaša vrednost u očima partnera nekako malo umanjena. Na datum 17. novembar doživljavate upravo te neke trenutke gde jaka emotivna i jaka unutrašnja duševna stanja se pokazuju koliko utiču na vaše ponašanje, i to je ono čega se lavovi pribojavaju, koliko je važno da sami nešto razreše ili da to iskreno podele. Obično ide uz lavove da oni to zadržavaju za sebe, ali vi ne smete zbog tih određenih unutrašnjih procesa ugroziti partnerske odnose sa ljudima do kojih vam je stalo. 17. novembar biće otprilike jedna vrsta faze, jedna vrsta ozbiljnih promena koje se dešavaju unutar vas. Verovatno ćete se u nekim trenucima opravdati kod partnera da morate nekako malo da se povučete i da imate neko malo drugačije raspoloženje. 19. novembar je trenutak kada na ljubavnom planu ponovo vraćate situaciju u neku funkcionalnost. Rekao bih samo da kompletan taj period posle 5. 6. novembra pa sve do 19. novembra u te skoro pune 2 nedelje imat ćete mnogo jakih unutrašnjih procesa. Sami ćete odrediti svoju sudbinu koliko i šta treba reći partneru, a šta ipak bi bilo dobro da napravite kao ličnu unutrašnju promenu i transformaciju. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu krećemo sa datumom 2. novembar. To je pozicija koja se odnosi pre svega na govor, komunikaciju, kratke, jednostavne situacije koje zahtevaju oprez, zahtevaju koncentraciju, one izgledaju kao rutinske, one izgledaju kao obične. To su možda i situacije koje ste puno puta već negde, to ste već puno puta uradili, učinili ste sve to. Samo taj moment opuštenosti je taj trenutak kada se događaju te nepravilnosti. Teško je zapravo biti tu, da kažemo, pametan, jedino vas refleks spašava. Tako da oko 2. novembra sposobnost da se sačuvate zavisi od toga, znači koliko ste uspeli u refleksu nešto da zadržite. Najčešće se povređuju ruke, ovo izgleda kao pad sa bicikla, ovo izgleda kao pad sa nečega, često ima veze i negde sa gubljenjem ravnoteže. Povreda ruke je najčešće prikazana, pogotovo šake. Nespretan, da kažemo da je u pitanju više neki nesretan slučaj, ali vidjet ćete i sami možete da se dočekate i zadržite. Zatim imamo datum 5. novembar, on je neuporedivo više povezan sa nekim unutrašnjim, emotivnim i duševnim procesima, i to je ono što će obeležiti gotovo
veći deo novembra meseca, da će svi ti unutrašnji procesi nastali oko 5. novembra, a sve može biti negde aktivirano sa tim 2. novembrom gde određeni lavovi neku vrstu stresa, neku vrstu inhibicije, nesigurnosti preko tog 5. novembra, pa onda preko 10. i 11. novembra sve više prebacuju na nesigurnost, na strahove, pa je glavna stvar u vezi sa zdravljem da razrešite te neke dileme, da razrešite strahove. Puno toga od tih emotivnih i duševnih stanja prelazi na stil vašeg ponašanja, gde se vidi da ste trapavi, da ste nespretni, da ste dezorijentisani, da ste konfuzni. Tako, zbog tih procesa koji se onda nastavljaju i kroz 13. i kroz 17. novembar, nekim lavovima pada imunitet, pada otpornost organizma, skloni ste jednostavno sve više i više nekoj sumnjiščavosti, pada vam samopouzdanje. Prema tome, možda bi bilo dobro da izbegavate sve one situacije u kojima će, pogotovo posle 5. novembra, pa sve tamo negde do 17. ako ne čak i skoro do kraja novembra meseca, biti prikazano to da vam je zdravlje uvek ugroženo tamo gde nemate duševni mir, tamo gde nemate s nekim da možete da se opustite, da neko može da vas zaštiti, da vas uteši, da vas zapravo ne straši, da vas ne stavlja pod tenziju. Mislim da ćete mnogo toga učiniti za svoje zdravlje ako nemate problem da se tokom novembra meseca malo izolujete i ozbiljno izbegavate situacije gde znate vrlo dobro da idete na mesto koje ne može da vam prija, pa šta onda i da očekujete u vezi sa vašim raspoloženjem i emocijama kada nećete sami sebe da poslušate. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku lava. Prelazimo sada na sledeću novembarsku prognozu. U pitanju su osobe rođene u znaku Device. Krećemo sa finansijsko-materijalno-poslovnim segmentom. Tu se izdvajaju na samom početku meseca dani petak i subota 5. i 6. novembar. Na nebu tranzitna pozicija vrednosti i kvaliteta i materializacije devicama prelazi u njihovo prirodno polje budnosti, prirodno polje svesti, prirodno polje jasnoće i nešto zbog čega kada uključimo i datum 6. novembar gde planeta inteligencije, govora i komunikacije pojačava polje inteligencije, govora i komunikacije, ovde vrednosti i kvaliteti, pa onda samim tim i simbolika finansija, materializacije dolazi tako što prosto vi shvatate da sve te stvari idu jedne uz drugu, zato što se vi ponašate jako prirodno, jako se ponašate iskreno, to što činite i to što radite, to vi i volite, tu prosto kvalitet ide uz ljubav, uz ono što vam se inače privatno jako dopada i vi u tu materializaciju ulažete puno vaše energije, puno vašeg znanja, ali on dolazi i kroz neki vrlo kvalitetan, filtriran moment, pa ste i iznenađeni kako to sve odjedanput izgleda, kako je to predstavljeno. Tako da je ovo jedan trenutak u kome ozbiljno privlačite pažnju, a naravno da u celoj toj situaciji ima i puno toga što ste odavno već negde živeli, samo je sad to dobilo, da kažemo, neki svoj jednostavan izražaj, a kvalitet je, da kažemo, tu negde nesumljiv. On dodatno privlači pažnju. Posle tih momenta dolaze datumi 10. i 11. novembar, zato što u tim momentima ta dva datuma su vezana zato što su priroda vašeg razmišljanja i priroda onoga što se upravo dogodilo preko datuma 5. i 6. novembra, to se sve negde pojačalo i povezalo sa odjedanput nekom vašom pojačanom voljom. Nije to bilo planirano, nego je to spontani odgovor
na događaje od 5.6. tako da 10. i 11. novembar jasno pokazuju da su se okolnosti naglo podigle na viši nivo. Priroda vašeg bioritma počinje da se ubrzava, angažovani ste, dinamični ste, vrlo ste komunikativni, vrlo ste momentalni, a usput još se tu otvaraju neki novi momenti. Sad, da li ih samo vi vidite ili drugi ljudi to prepoznaju, ali ima momenata u kojima ste prilično iznenađeni, što tako te instant neke stvari koje se tu događaju bude neke vrlo krupne momente, a odmah to neko prepoznaje i zna koliko ste bitan i važan faktor. Zato je to sve jako značajno kada je posao u pitanju. Kada pogledamo datum 17. novembar, tada možemo da kažemo da se u prirodi vašeg praktičnog dešavanja u poslu pojavljuju neki elementi za koje vi vidite prosto koliko je taj period novembra meseca. On će vas inače nastaviti da prati tokom prve polovine decembra, za vas prilično inspirativan i nešto što ne sme da se propušta. Zato ćete sa datumom 19. novembrom, kada na nebu bude aktivna energija kvaliteta i vrednosti, vidjeti u stvari da se gotovo bez nekih velikih očekivanja, bez ikakvog posebnog plana dogodio sticaj nekih okolnosti koji pokazuje da ste definitivno zreli i spremni da podignete neke stvari na viši nivo i da to ima ko da primeti. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za device, tu ćemo krenuti sa datumima 5. i 6. novembar. Na te datume prvo tranzitna pozicija Venere, koja se inače vezuje za estetiku, za lepo, za kvalitet, ulazi u vaše prirodno polje koje opisuje budnost, koje opisuje jasnoću, gde priroda harmonije, ravnoteže samo još može da dobije još više negde na izražaju, a pozicija komunikacije i informacija koja ulazi u vaše prirodno polje, informacija i komunikacija samo negde, da kažemo, stvara dodatnu potporu, stvara dodatni izražaj tamo gde već nešto vi lično proživljavate, tamo gde drugi ljudi mogu i bez neke, da kažemo, vaše dodatne manifestacije da to registruju, a za sve one koji možda nekako ne primećuju, nije vaša sada namera to toliko da istaknete, već spontano način na koji nešto objašnjavate, način na koji se izražavate je u stvari ta neka spona koja možda nedostaje nekim ljudima oko vas da bi shvatili i razumeli u kakvom stanju se zapravo nalazite. Ovo će naravno imponovati vašem partneru i svim ljudima koji su vam bitni, koji su vam dragi, ali će zapravo privući i nove osobe u vaš život. Tako da ovde ste inspirativni i nadahnuti i privlačite da vam neko sa onim sa čime vi izlazite pred druge ljude, da vam uzvrate istom merom. Neki to rade vrlo spontano i prirodno kao i vi, neki prosto osjećaju obavezu da vam se nekako revanširaju na nekom drugom planu, ako već ne mogu tako harizmatski kao vi. Preko datuma 10. i 11. novembra dobijamo pozicije koje devicama prvo kroz jedan poseban vid izražaja i komunikacije, da li je sad to vaša želja ili se to prosto događa kao neka spontana gradacija intenziteta, ali činjenica je da način na koji pričate i govorite i nešto činite i radite, ostavljate dosta jak akcenat na ljude do kojih vam je stalo. Prosto nemoguće je da se to ne primeti, a odnos koji se odmah preko tog 10. prebacuje na 11. novembar, da se javlja kvadrat odnosa između pozicije Marsa i pozicije Saturna, pokazuje koliko određeni ti događaji, određena dešavanja i određene ubrzane aktivnosti stvaraju promene koje definitivno govore da će device svojim ponašanjem tokom novembra ozbiljno
pomeriti neke granice u partnerskim odnosima, podići nešto u tom partnerstvu na više nivo. Nije vam to bila namera, ali jednostavno taj kvalitet i te situacije tražile su da stvari krenu da se sagledavaju iz jednog, da kažemo, šireg ugla, i to je ono što device na neki način spontano odmah i obaveže, jer posle tih nekih događaja ne možete ni vi sami da se vratite na nešto staro kad ono što vam se desilo definitivno zaslužuje da se živi i da se taj moment partnerstva otvara kroz taj neki novi segment. To podjednako, kažemo, prepoznaje i vaš partner i svi ljudi do kojih vam je stalo. Preko datuma 17. novembra dolazi se do jedne situacije gde interakcija između Marsa i retrogradnog Urana daje dodatne, da kažemo, stimulanse u ponašanju, i to je onaj trenutak kada device shvataju da bi okolnosti mogle da se razvijaju i u mnogo nekom, da kažemo, širem i jačem izdanju, ali taj moment može da ostane na nivou harizmatskog iskustva. To je onaj trenutak kada zapravo, bez obzira što niste, a mogli ste da nešto učinite i uradite, ta harizmatska suština neće nestati. Naći će ona način da se izrazi to onda kad se možda baš i najmanje nadate, da ne bi ovde nekako ispali da preterujete, da ne biste bili previše dominantni. Ipak vam je potrebna u toj relaciji dešavanja neka ipak ravnoteža sa partnerom, da bi na datum 19. novembar preko pozicije odnosa između Venere i Urana, koji zaklapaju taj ugao spram vašeg znaka, taj ugao i tu geometriju koju zovemo veliki trigon, jasno se vidi da se prepoznala ta energija kvaliteta i vrednosti, znači koja se probudila u ovom periodu. Znači tu nema apsolutno nikakve dileme da su se dogodila neka značajna iskustva i da su se odnosi podigli na neki viši nivo, ako ne baš odmah kod vašeg partnera i kod ljudi oko vas. Što se vas tiče, vi ste prosto dobili neku bolju viziju, bolje iskustvo kvaliteta koje živite unutar sebe, i nesebično ćete sigurno to podeliti sa ljudima do kojih vam je stalo. Što se tiče segmenta zdravlja za device u novembru mesecu, krećemo sa 2. novembrom i rekao bih da taj segment koji obično se vezuje kod devica za grlo, za vrat, vratni deo kičme, za vilicu ili možda najdalje negde oko ramenog pojasa, je nešto što kao simptom dolazi nekad iz vrlo opravdanih razloga, pa vidite jednostavno da morate malo da ustanete, da se protegnete, da se aktivirate malo, a nekad nešto dolazi kao povreda gde se dešava da su device malo i nesmotrene, nalete ramenom, vratom ili bradom na nešto. Može da bude neprijatno, to su ipak, da kažemo, nekako osetljivi delovi tela, pa prosto vidi se da je nekako nepažnja u pitanju. Nezgodno je baš ako naletite na nešto, znači na nešto, pogotovo tu negde u predelu vrata. Ovo su inače i slike kada se neka devica zagrcne, zakašlje, nešto što može da ode u dušnik, ovaj moment kada pričate dok jedete. Uglavnom, povedite računa o tom, najviše o tom vratnom delu vašeg tela, znači brada kao i rameni pojas. Oštar bol u tim nekim segmentima može da se pojavi. Što se tiče dešavanja koje dolaze sa 5. novembrom, one dolaze iz prirode polja koje vezujemo za komunikaciju, koje vezujemo za nešto gde ste vi u nekim aktivnostima, gde ste u nekim dešavanjima. Rekao bih da ovde dosta dobro rade vaši refleksi, ali pre ikakvih fizičkih reakcija vi jako dobro vidite koje su to neke situacije koje možete da izbegnete. Ovo ćemo povezati pre svega nekako sa saobraćajem ili sa nekom situacijom vi u datim okolnostima gde niste toliko baš obuzeti
kod tog 5. novembra da sad ne možete nešto da sagledate. Međutim, kako dođe datum 10. pa onda i 11. novembar, već imamo gužvu, već imamo veći broj ljudi, već imamo situaciju da ne možete da imate dovoljno prostora da manevrišete i ovde nastaje gužva. Ovde često device mogu da budu srušene, ovo je slika pada, ovo je slika saplitanja, ovde se pogotovo kroz datume 13. i 17. novembar, što je veći broj ljudi oko vas, sve slabiji moment da možda nešto izbegnete i zato ćete morati da budete strogi, to se pogotovo vidi kroz 13. i 17. novembar, morat ćete da zavedete red, jer iako ste možda vi u stanju da budete vrlo obazrivi i vrlo disciplinovani, možda ćete vi biti odgovorni za ono što se desilo, gde je vaša odgovornost da vi pazite i motrite između ostalog i na druge ljude. Tako da device će sigurno sa periodom posle 5. novembra, oko 10. 11. novembra, pa u tom nekom periodu, taj neki srednji deo meseca od 10. do 20. novembra, morati da budu malo stroge jer ne žele da se neko povredi u njihovoj kući, u njihovom lokalu, da se povredi negde na poslu gde su, znači gde vi odgovarate za zdravlje, znači tih ljudi koji rade kod vas ili nešto što se može povezati sa vama. Teraćete jednostavno ljude da preduzmu neke mere opreza, ovaj moment kada jednostavno terate ljude da učine da urade nešto, inače ih ne dozvoljavate im da uđu, da učestvuju sa vama u vezi sa situacijom dok ne stave neke štitnike, dok ne stave neku masku, kacigu ili nešto, znači gde prosto će zaštititi. Ovde su jako naglašeni laktovi i kolena, znači tu se može javiti problematika i kod vas i kod ljudi oko vas. Obično je simbolika gubljenja ravnoteže, padovi, neki pa su čak nekad moguća i neka iščašenja, pa i prelomi. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Device. Stižemo i do posljednjeg znaka za današnju emisiju. U pitanju su osobe rođene u znaku Vage i njihova novembarska mesečna prognoza. Kada pogledamo na početku taj poslovno materijalni finansijski segment na datum 5. i 6. novembar, događaju se promene gde prvo pozicija Venere prelazi iz komunikativne sfere u sferu u kojoj bi Vage trebalo da budu mirnije, distanciranije, spokojnije, da prate razvoj događaja i da nemaju problem što se energija, da kažemo, nekako usporava. Kroz datume 5. i 6. novembar se jasno vidi da i stil vašeg ponašanja, pogotovo se to dešava sa 6. novembrom, stil ponašanja je takav da ćete imati utisak da preskačete neke stvari, da ste možda trebali više da uradite, ali nećete moći jer ta glavna pozicija sama Venera traži da imate drugačiji bioritam i vi onda nemate, da kažemo, nekakvu izbora i još vam je kroz vaše prirodno drugo astrološko polje planeta misli, planeta pokreta, planeta nekih pokušaja da nešto učinite, da uradite, je zapravo samo u saglasju onoga što traži od vas da budete malo mirniji, spokojniji, da jednostavno prihvatite drugačiji ritam. Ovo obično služi da se očuva već nešto što je postignuto, pa prosto, znači, stvari ovde treba očekivati da funkcionišu po inerciji događaja onoga što je već na tom materijalnom ili finansijskom planu već bilo aktuelno u nekom bližem vremenskom periodu iza vas. Zatim dolazimo do datuma 10. i 11. novembar koji će pokazati da u tom vašem prirodnom polju vrlo skromnih, praktičnih, konkretnih dešavanja koje vas vuku u svakako taj sporiji bioritam, vi održavate određene
situacije koje su već isprobane, već su, da kažemo, uspele u svojoj funkcionalnosti, vi u stvari, bez obzira što imate taj neki ritam koji deluje kao da će preći u neku monotonost, vi u stvari zapravo shvatate da ne radite ništa drugo, nego da čuvate već neke postignute rutine. Radite jednostavno preko tog 10. i 11. novembra na tome da se postignute stvari održe i sačuvaju. Iako vam naravno iznutra u jednom trenutku nešto pokazuje da se ponavljate, ali vi prosto gledate više, da kažemo, tu neku funkcionalniju stranu, tako da je to, da kažemo, neko održavanje. Da bi na datum 17. novembar u poslovnom segmentu doživeli da ipak neke stvari neće moći da funkcionišu u duhu prošlih okolnosti i prošlih dešavanja, ali vi nemate izbora, jednostavno bitno je da na tom poslovnom planu ne grešite, da ne radite nešto falš, da bez obzira što osjećate da trebate da napravite promenu, nema potrebe da se nešto stidite ili da vam bude neprijatno, što možda neke okolnosti zahtevaju od vas da radite na nekom većem kvalitetu, vi u stvari prosto ste prinuđeni da u poslu održavate ritam koji kada dođe vreme za promene, a to se neće desiti pre 15. decembra u intenzivnijoj suštini, tek tamo negde oko 20. 21. novembra možete da kažete da je kvalitet počeo polako da se otvara kroz neke nove ideje, tako ćete sa datumom 19. novembrom, kada se opet stavi akcenat na taj neki kvalitet, na vrednost, vidjet ćete u stvari da jednostavno može samo da dođe do onih nekih situacija gde vama postaje jasno gde će morati u nekom skorašnjijem periodu da dođe do nekih novih ulaganja, da dođe do podizanja negde nekog kvaliteta, ali to se za sada sa datumom 19. novembrom događa samo kao neka vrsta osvešćenja. Pokušajte da vas jednostavno ne deprimira i da vas ne omete i da vas ne učini nekako depresivnim i statičnim, to nešto što prosto čekate da se pojavi pravi trenutak da profunkcionišete u dinamičnijem smislu. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, tu ćemo isto krenuti sa pozicijama koje startuju sa 5. i 6. novembrom, gde priroda Venere, koja je inače i vaš vladar, sa sve pozicijom Merkura, kaže da je emotivna i ljubavna energija u kvalitetu tamo gde neće biti nikakvog preterivanja, neće biti nikakvog intenziteta, nikakvog potenciranja i tamo gde ćete vi jednostavno prihvatiti da partnerski odnosi i međuljudski odnosi funkcionišu na nekom jednostavnom principu, običnom principu, svuda gde bi bilo prikazano ili sa vaše ili sa partnerove strane nešto što je tako, da kažemo, težnja da bude malo živahnije, dinamičnije, neće biti iskreno, neće prosto postići neki kvalitet, samo će izgledat će jednostavno usiljeno i delovat će nekako odbojno, tako da bilo da sa vaše ili sa partnerove strane nešto krene, pojavit će se neka neprijatnost, nešto što prosto nije u duhu i nije u iskrenosti. Sa datumom 10. i 11. novembrom preko ovog vašeg polja koje se vezuje za jednostavne i obične životne stvari koje se prvenstveno, znači, na vas odnose, ali onda negde naravno prenose se i na vama bliske i drage osobe, vidi se da, barem što se prvo vas lično tiče, ne želite da vas neko stavlja u situaciju da činite i radite nešto na način kako bi neko drugi voleo. Možete da prihvatite nešto sami od sebe, ali da vas neko primorava, da vas stavlja u situaciju da nešto radite i da se očekuje, da nešto radite i da se očekuje da to još kroz neki vremenski određen okvir nešto postignete, to će vam stvoriti samo stres i stvorit će vam neprijatnosti,
takve situacije stvaraju tenziju. Nemojte ni vi nikoga staviti u situaciju da nešto mora, a pogotovo se na vas odnosi da neko ne sme da vrši određeni pritisak, pa je ovo više informacija za sve vas koji imate vage za partnere. Takođe, preko datuma 17. novembra imamo jednu situaciju gde priroda onoga što biste vi hteli da učinite i da uradite, odnos između Marsa i retrogradnog Urana stvara te okolnosti gde biste vi hteli da čak nešto i pokušate da uradite i da nešto učinite na toliko ličnom nekom planu, na nekom originalnom nivou, da ono što napravi problem u partnerskim odnosima je što se partneru ne dopada takav stil ponašanja, ne dopada mu se taj rezultat. Pa opet još jedna od situacija i jedna od vrsta saveta, kako i vama vagama, tako i vama koji imate vage za partnera, da prosto dozvolite jednu vrstu iskoraka iz nekog standardnog šablona ponašanja, pre svega samih tih vaga, gde će i sama vaga vratiti se, da kažemo, na neke kriterijume koje su nekada bile funkcionalne i koje su se i partnerima tih vaga, da kažemo, dopadali i odgovarale, tako da taj eksperimentalni moment oko 17. novembra mora da postoji kao nešto gde ako vaga sebi ne da šansu da pokuša, jednostavno će biti napeta i bit će nezadovoljna. 19. novembar je trenutak kada možemo reći da prosto sve ono što je kvalitet i ono što je vrednost i ono što vam govori da unutar vas postoje određeni procesi, oni bez obzira što se polako, da kažemo, nekako bude i naglašavaju, nisu dovoljno zreli da bi, da kažemo, postali nekako funkcionalni, da bi postali nekako jasni. Tako da je priroda ove Venere u polju duše, emocije, osjećanja nešto što mora kao proces malo i da potraje, da biste znali šta je ono što vas istinski inspiriše. Ponekad takve situacije deluju kao da ste u nekom praznom hodu, kao da osjećate jednostavno neku vrstu nerazrešenosti u sebi. I kada je segment zdravlja u pitanju, tu ćemo prvo krenuti sa datumom 2. novembrom. Odnos koji se dešava između pozicije koju često vezujemo za komunikaciju, za informacije, kao i za neke vrlo kratkoročne neke situacije od 5, 10 do 15 minuta, gde priroda vaše reakcije i priroda vašeg ponašanja je takva da bi se nekome učinilo kao da terate neki inat, kao da ste toliko se usmerili na nešto gde zdravstveni problem nastaje tako što zbog određenog pritiska, zbog određenog insistiranja. Ova slika često otprilike daje moment kao kada čoveku izađe neki žulj ili izađe neki podliv ili desi se nešto zbog čega vidite da je određeni pritisak, određeno insistiranje napravilo reakciju, nekad bol čak može da dođe i sa zakašnjenjem, ali uglavnom ovde imamo moment koji se opisuje kao neka vrsta inata i želje da istrajete u nečemu. Obavezno povedite računa kada hoćete da sprovedete nešto, a tiče se baš vašeg lica ili nečega gde niste zadovoljni izgledom na vašem licu, ili može da bude i frizura u pitanju, može da bude, znači, bilo šta što kad se pogledate konstantno kako pokušavate da nešto učinite da bude bolje i da bude estetski prihvatljivije, samo je sve komplikovanije i samo je sve teže i samo ste nezadovoljniji. Prema tome, na datum 2. novembar već sa prvim znacima nečega da nije profunkcionisalo, ne pravite veće probleme u odnosu na one koji su nastali. A može da se desi i da jednostavno shvatite da vam nije dan da nešto činite i da nešto radite. Obratite pažnju i na 5. novembar. Dobar deo dešavanja u periodu od 5. novembra, pa slobodno možemo da kažemo skoro do
17., 18., 20. novembra je konstantno prikazan sa akcentom na vaše telo, na vašu blisku i neposrednu okolinu, pa je zdravlje ovde prvo povezano opet sa onim domenom gde hoćete da nešto ulepšate, da popravite, da učinite, da uradite. Nije isključeno da nećete uspeti, poenta je samo u tome što to ne sme da bude adrenalinski opisano, jer preko datuma 10. i 11. novembra imamo neke situacije koje ozbiljno govore da opet ona vrsta inata prenešena od drugog, ako nije lekcija dovoljno dobro savladana, vidjet ćete kako 10. i 11. novembar daju te jake adrenalinske momente gde je brzina najveći problem. Sve što ćete učiniti i uraditi za svoje zdravlje moći će da ima kvalitet i efekat, ali ne sme da funkcioniše u kratkim intervalima, mora biti u fazama koje će se mnogo duže odraziti na ne samo nedelje, već i na mesece, znači koji tek dolaze. Ovde se takođe vidi promena u ishrani, ovde se vidi promena u stilu ponašanja, tako da ćete sigurno svoj zdravstveni plan tokom novembra meseca popraviti, tako što ćete mnoge stvari izbaciti kao navike koje su se pokazale kao loše, ali ćete napraviti problem ako budete u vezi nečega previše insistirali da se što pre učini i uradi. To imamo i preko 13. a pogotovo preko 17. novembra jako izraženo koliko nestrpljenje i tvrdoglavost može da vas košta. Obavezno takođe u toj promeni navika i u promeni načina ishrane takođe i tu budite postepeni. Ovo je bila mesečna novembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku vage. Sa vagama završavamo današnju emisiju. U ime tehničke ekipe koja je realizovala ovu emisiju i u moje ime, do sledećeg gledanja i slušanja, prijatno i svako dobro.